Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Zoran Branković Lepi. Poznati mangup i legenda 90-ih. Zorane, hvala ti što si ponovo naš gost. Hvala vam, dobro vas našao. Dobra ti je majica. A, pa, majica je vaše firme. Šta misliš, da li za sve ove godine, dakle, za sve ova tvoje gostovanje kod nas, da li misliš da si na neki način uspeo da oživiš to sećanje na 90-te? Pa, kako da ti kažem, 90-te nikad ne mogu da se vrate, donekle bilo lepo vreme, neko je malo loše, ali to nikad ne može se vratiti i ne može se da to da se doživi nikad, postoje samo neka sećanja, ali bleda. A da li si gledao ovu seriju, Južni vetar? Pratio sam, da, pratio sam. E, tu imamo bezbednjaka i imamo šefa policije koji kontrolišu mafiju. Da. Da li je tako nešto stvarno moguće? Pa trenutno sada, ja mislim da nije moguće. Ali mislim da u prethodnim vlastima je jako moguće. Bilo. Pričali smo u nekim prethodnim emisijama o tome. Bilo je toga, a na prethodnu vlast mislim da je bilo. Možda bi mogli da tvrdim. Dobro, sad je malo pooštreno, šta znam, ali tako je bilo. No. Samo što je sad ta serija malo modernizovana, ne znam šta znam, malo moderni likovi, neko oblačenje drugačije, moderni automobili, šta znam. Inače, u principu je tako i bilo. Šta znam, doživljavam sebe u tom vremenu. Jel možda zamisliš sebe u toj seriji, da se o tebi radi? Pa, da, mogu. Mogu, sigurno. U seriji Južni vetar ima lik koji se zove Vajo i koji kontroliše tržište kokaina, on je Crnogorac. Da li Crnogorci kontrolišu tržište kokaina? Pa imaš primjer kod nas ovde, sada, mislim, da su Crnogorci u stvari radili sa time, ako im sud dokaže, a koliko znam, pričam po gradu, da je bilo toga, sad, lika za seriju nije baš dobar lik, sviđa mi se Miloš Biković, on mi se sviđa, lepo je odigrao ulogu, kako beše Vlajo, što je kao, nije mi se svideo, ne znam, neko je previše, je kao dizao sebe, ono, nije to bilo kako treba. A opet neki govore da Crnogorci kontrolišu, dakle da ta crnogorska mafija kontroliše tržište kokaina u celoj Evropi. Ne samo ovde, na ovim prostorima, da su baš jaki. Da, dobro, ja sam ranije poznavao za bombardovanje neke momke iz Crne Gore. Oni su posjedovali lično svoje te brze glisere, oni prevodili su za Albaniju, iz Albanije vamo njih ne može niko da stigne. Imali su, kažem, te brze glisere u to vreme dok se ovi nisu, država nije modernizovala, nije nikomu mogo da ih uhvati, razumeš, i radili su, dobro, samo što nisu bile te količine kao što sad u toj seriji, ne znam, puni kamioni, šta znam. Bilo je, ali ne baš toliko.
Je li bilo onih varijanti da ti donesu na kućnu adresu, ali da sve to ima svoje tarife, da li ti preuzimaš da, na da, granici da, je, tamo, jest, ili tamo? Jeste, bilo je. Bilo je. Kako da ti objasnim? Drugačija su vremena bila, drugačije se radilo slobodnije, otvorenije. Znaš, sad i zakoni su jako oštri, mi neće svako da se dohvati toga, retko ko hoće da se dohvati toga da radi s time, jer stvarno zakon je jako oštar i neće niko da rizikuje za neku glupost, mislim, ne znam, par hiljada evra ili stotinu hiljada evra ili već ne znam koliko, nije, sad mislim da nije tako, ali verovatno to oni su snimali u prošlom vremenu. Ja sam nešto ispratio tu seriju, ali kažem ti da svidelo mi se, ali mislim da nije sad to vreme, jer policiji kod nas, ja bar mislim da vlada velika disciplina i to se ne radi kao što se ranije radilo. A kad je u pitanju automafija, imamo lika koji se zove car koji kontroliše automafiju. Da li te to podsjeća možda na da, Čumeta da, ili... Da, tako da, nešto? pa kako ne, da. To se znalo ranije. Šta ti treba od delova, odeš kod Čumeta u Sočin ili kod neko od njegovih ili odeš u Šabac i tako, znači, oni su radili sa time. Mogu si da nađeš sve što ti sve god si poželeo. Samo što je sad, eto, taj malo biznis napredo, pa sad skoro svako radi s time i svaki deo možda nađeš na trafici, tako reći, za bilo koje to može. Ne znam. Radilo se i znalo se ko radi, taj ko je radio štitio je svoj posao. Kao što se zna da zbog automobila moj pokojni kum Šempa iz Požarevca, on je ubijen zbog tog jednog automobila koji je trebao da registruje, koji što... Šta se to njemu desio? Kako je to tačno bilo? Pa, pravo ti da ti kažem više i ne znam da ti ispričam tačno, misliš da sam te slagao, ali znam da je sve ispalo oko nekog automobila. Oko nekog, ne znam, ja mislim da je bio Audi neki kabriolet u pitanju, ili Mercedes kabriolet, slagat ću te. To je moj venčani kum iz mog... Iz prvog braka, da. Da, da. Da. I tako da... Da, ne, mi smo se družili jako kratko, on nije živio u Beogradu, živio je u Požarevcu. Onda to vreme, kad se to dešavalo, i nismo nešto komunicirali, malo smo u nekoj svađici bili, tako da i nisam baš upućen. A to što slušam priče, i ne verujem puno njih, znaš. Tako da, znam da je zbog toga. I znam, svi znaju ko je njega ubio i zbog čega je ubijen. On dečko potiče iz bogate porodice, pored toga što je on radio te poslove sa automobilima i šta znam. Kažem ti, podsjeća sve na te 90. Sa radom automobila. Radili smo mi sa automobilima isto, šta znam. Radili su svi, kogod je mogo da zdovati, radili su svi. Tako ti kažem. Ti si upoznao Čumeta? Pa ja sam ga davno upoznao. Meni su bili odveli neku Golfa kabrioleta i neku Alfu, pa sam ja to preko nekog čoveka završio da to izađe na licitaciju, da ja otkupim svoje automobile. Oduzeli su mi u korist države, jer se kao nisam odazivao na pozive. Ja poziv nisam dobio. I tako da, kad je bila ta licitacija tamo na Sarini, to je Čume redano kontrolisao, dolazio tamo. I, naravno, njegove ljudi su otkupljivali šta njemu odgovara. On dođe, pogleda, vidi i kaže. Tato su upoznali, to je bila neka tamo, možda, ne znam,
90, možda četvrta, tako, četvrta, peta, tako nešto. Da sam ga dobro upoznao, baš kod nacionala dole, gde je Carina, gde je uzimam tom bilo. Uzi moje šta njemu odgovara. Mada su i njemu oduzimali, ali dobro, on je već bio i počeo da srađuje sa njima i šta je poželeo, uzimo je tamo. A posle ste se sreli? Pa sretali smo se više puta, viđali smo se više puta, ali onda kad ja nisam, kad je izbio taj rat između njega i tih Zemunaca, ja sam se malo povukao, nisam teo da učestvujem u tome, mislim, šta znam, poznavao sam i jedne i druge, šta ću ja tu, ja sam ipak preko mosta vamo s druge strane, tako da nisam teo da se mešam u tom, jer kao što znaš, mnogo glava je palo, možda bi moja glava pala tu, ali tako da... Da, on je jedno vreme bio u inostranstvu, pa se javio jednom u televiziju, uživo, mislim, bilo na BK televiziji, da je govorio o Zemuncima, optuživao ih je da su zapalili mašinu. Dobro, malo je lažno, da, dobro, ali lažno ih je optuživao za neke stvari, ali šta sad, to je bilo prošlo, ljudi su u zatvoru i šta, to da se popravi ne može. Ti si njega i u zatvoru sreo? Jesam, da. 2017. Smo se videli na hajatu tamo. Pa posle sam ja sam bio ja kratko, pa sam izašao na nogicu ono kad ste dolazili kod mene i tako da... I on je posle... Prešao je tu gore u Slobodnjake, koliko ja znam iz tih priča od tih ljudi, pošto sam ja posle ponovo došao gore da izdržaju kaznu iz 2012-13, što sam imao nešto staro. I ovo je čujem da je po neki problem gore oko šaha, jer on je inače jako dobro igra šaha. I kažu da nije bilo, ne znam, stotinak ljudi, nije bilo čovjek koji je mogao da mu priđe u šaku. I tako da se posluđu s tih ljudima oko šaha i njega su onda valjda poslali za Sremsku Mitrovicu. Šta znam. Zbog šaha si se posao? Da, da. Kažem, ne kažem, znam da igra jako dobro šah, znaš. I tu smo pokušavali neki, ono, malo nije dao na sebe, malo je... Kako... kupovo ljude i tako. Da, pa Šešelj je isto govorio da je igrao šah sa Zemuncima, sa Spasojevićem. Da, pa igrali smo šak Spasović i ja u CZ-u 2001. kad su iz Pariza deportovani, isto, i on je igrao dobro šak, isto, ali ipak Čume je mnogo dobro ušao, tako ti kažem. Ti si, Zoki, između ostalog i čovek koji je video svašta, dakle, i u ovoj seriji se opet vraćam na nju, pominje i to tržište heroina, Bugari se pominju kao dobavljači toga. Da li to ide zaista preko Bugarske? Pa ne znam, kažu da ide, ne znam, otko znam, ide sa juga dole sad. Verovatno ide. Ja nisam išao u Bugarsku nikad. Ali poznavao sam ljude koji su sarađivali sa Bugarskom, koji su gore sa juga, šta znam, Vranje, Leskovac, Niš, šta znam, tamo 90. 91. i tako. Znalo se ko je radio s time i šta znam, sad. Kažu da se direktno na granici prodavalo. Bugari stoje s kamionima, sad ko je njih poznavao, dolazio i uzimo je, kupovo je, šta znam. Bilo je jako povoljno, pa ne znam. To što smo malo pa pričali, dostavljalo se čak i na adresu
po dogovoru već kako se dogovaraju, šta znam. Odakle to dolazi? Tamo iz Irana, iz Afganistana? Pa, pravo ti kažem, ne, stvarno ne znam, kažu da ide iz Turske. E sad, kako do Turske, šta već, kako... Jer ima što dolazi iz Afganistana, ali teže malo. I to je nešto kao, kažu, specijalno, šta znam, ali... Turci, Bugari su ti koji donose ovde. Kao što su počeli Albanci i šta znam. Mislim, sad nam je bio neki Albanac, mator čovek koji je, ne znam, u Beogradu uhvaćen ovde sa, ne znam, 100 i nešto kila te marihuane, šta znam, dugo je bio pritvor, stari čovek, skoro 60 godina. Bio sam nam u sobi, na kraju smo ga izbacili iz sobe, otišao je. 2017. kad sam bio. I tako. Ne, nisam nikad u tim radnjama sarađivao sa takvim ljudima. Poznavao sam, kažem, ti ljude sa juga, gore, Leskovac, Niš, Vranje, preko Borisa Petkova sam poznavao te ljude, odlazio sam gore, viđao sam svašta, učestvovao sam u nekim stvarima, ali nikad nisam išao po tim zemljama gde se to proizvodi, šta znam. Imao sam ponudu čak da odem za Južnu Ameriku, davno još. Nije mi se išao nekome, ne znam, drži me Beograd ovde. A ko te je zvao da ideš u Južnu Ameriku? Pa zvao me jedan tu komšija moj, u njega su ubili gore u Paragvaju, Dragan Palić. Moj je dugo bio gore, pa je bio 2009. Jer je valjda, pobeg odavde, imao je draži nešto i gore je stvorio neke vezne kontakte i je počeo da radi to. Pričao mi je, kad je bio tad, ja mislim 2009. 2010. da je lično bio tamo gore da se to pravi i šta znam po tim pustinjama i šta znam. I da je bio jedan od ljudi koji je organizovao transport, kako se već dostavljalo sad, zavisi gde, po Evropi, šta znam. Pa su ga posle mnogo godina, ubili su ga u Paragvaju. Bio je YouTube, na YouTube-u snimak, baš njegovog ubistva u tom kafiću. Tu kod mene u kraju žive malo stariji od mene. Tada u to vreme je bila velika razlika, tako. A koliko ima ljudi koji žele da budu kao Biković u toj seriji? Prvenstveno mladih, ovih klinaca koji to gledaju i kažu, jao, pa šta je ovo, kakvo je ovo vreme bilo, ma nije to toliko loše. Da ti kažem jedna stvar, evo, na primjer, vaš gostovanje kod vas od emisiji, meni toliko ljudi piše, oni to shvataju da sam ja, ne znam, radio, svašta. Mi smo živjeli život, mi nismo bili neka organizovana grupa koja je tamo transportovala te opijate i mi smo živjeli život, zezali se, imali smo para uvek. Nikad se nismo organizovali da sad kao mi pravimo organizaciju kao što su oni počeli sad, na primjer, pred kraj te serije, kao već ono što video si, da se ne ponavljam. I tako ti kažem, pišu mi klinci, traže mi savete i tako da razmišljam da baš sam juče pričao
sa mojom devojkom da, da ugasim Facebook. Znači, mnogo mi, baš mi smetaju. Tražne savete, klinici, hoće da budu kriminalci, mislim, strašno. Ja nemam živaca, nemam vremena da im ja pišem, da ja ponekad dam savet, neki lep savet. To ti ne treba, znaš, šta ja znam, mislim, sa raznim idejama, ima neki momak mi piše tamo, ne znam, oca mu odveli da uzme otpremninu u firmu, uzeli mu pare, traže mu, on im je vratio neki dug, traže od mene pomoć, niti me zna, niti me poznaje da je to jedan, nego svaki dan po neko. To kad, još pogotovo kad se, kad bude emisija, pa posle nekog vremena kad krenu, svaki dan po ne znam nekoliko njih. Strašno. I ne vredi, ja ono, otvorim, pročitam poruku, ali ne odgovaram. Ne, kad bi odgovarao, mislim, naš, ne znam gde bi bio. To mnogo vremena treba. Ja lepo u emisiji sam dao savjet za te mlade, ali oni hoće da budu kriminalci, neki mali mi šalje sliku, snimak, to jest. Prolazi kroz braći Jerković, pošto je pokojno Kneleta zgrada bila tu, moja pored, i on kao snima i šalje mi snimak, kao da to mene interesuje, mislim. Ja ne živim više tu, živi moj brat i imam očev stan tu, ali ne živim tu. Prođem, poznajem ljude tu i šta. Tako da, mladi su, oni valjda pati za tim 90-im, valjda im je žao što nisu živjeli tim 90-im ili bi, ili prizivaju tu 90-u. Nisu ni svesni da mnogi ne bi, ne želim nikog da ponizim, ali mnogi ne bi uspeli da opstanu, da ne budu gladni i žedni, a ne kamoli da žive lep život. Jer evo, koga imamo? Imamo sve mrtve. Nema retko ko je živo od tih koji su bili u tim 90. I onda, kome da veruješ u životu? Ti si prošao mnogo toga. Jednom prilikom se baš desilo ono što smo pomenuli, da si nakon što smo snimili emisiju, bio uhapšen. Da. Bukvalno kad si izašao iz studija, odnosno krenuo si na put i na tom putu su te uhapsili, odveli. I koliko ima iskrenih prijatelja? Zašto si ti bio s jednim čovekom koji, za koga smatraš da ti nije više prijatelj? Pa, ja sam njega smatrao velikim, misliš na čoveka koji, koga sam dovodio, da, retko ko mi je prijatelj, svi gledaju neku korist, neki interes, mnogi se druže sa mnom da bi prošli ovde kao sa Zoranom Brankovićem, sam, znaš, ja sam tu, ovo, ono, da bi uzeli nešto sebi. Nema iskrenih prijatelja, pravo ti kažem, i policija ta isto, često me tako zaustave i, ti si ono isto, pa, mislim, taj sam. Šta ima tu loše, mislim, to ne postoji, to nije nelegalno, to je legalna stvar i pričao sam o svom životu, znaš, i tako, tako da nema prijatelja, kažem ti, pogotovo na tog čoveka kog pričaš, on je mog brata uvalio u zatvor, još pogotovo što laže, što svaljuje sve na mog brata, moj brat nema veze s time, nadam se da će izaći sve na video, pravda je spora, ali dostižna. On je dečko bez veze već godinu dana u pritvoru kao treći optuženi, a njih dvojica, prvi i drugi optuženi, su kućeni na nogici. I samo sad radoče suđenje, a moj brat sedi tamo u zatvoru. Silne se pare troše na, uopšte, na njegov boravak tamo. Jer on dečko ne može da funkcioniš od onda šta. A ovaj čovek koji je, za koga govoriš da je namestio tvog brata? Pa, on je u kući, on je kao, dali su mu na nogicu kao kućni pritvor. On je više u CZ, on je bio jako kratko u CZ, pošto je njemu tata
moj neki građevinac, ne znam ja, investitor, izvođač radova, šta je, ne znam ja, već ima para i tako, ima neko advokata koji ima veze, tako da su uspeli da izvuku i njega i tog rođaka koji je išao tu torbu da pošalje mu bratu sa nekim preslakama koje moj brat treba da da nekoj devojci. Mislim, moj brat to nije dodirnuo rukom, tamo jasno i glasno lepo postoji, nego što je to vanredno stanje sad bilo, pa se to malo odužilo dok je došao taj DNK, dok se radio sve nađenje njegov DNK. On tu priča da to moj brat danas Novi Pazar, da moj brat Jutorsko. Moj brat nije prešao granicu 10 godina. Onda... izmišlja svašta. Kao da je znao da je to što je nađeno, da bi on kao prijavio policiju. A ceo Novi Pazar zna da se on bavi time. I tako, mislim, čuli su ga sad na zadnjem suđenju kad je bio. Šta je rekao meni na hodniku, ja mislim da je to jasno, snimio sam ja to što mi je pričao i tako, da on obešteti mog brata sa tim istim što me je uvalio u nevolju. Kažem, mnogo loš čovek, pomagao sam ga, upoznao sam ga s ljudima ovde, smatrao sam, onda sam, kažem ti, otišao sam da izdržavam tu kaznu što sam imao, on se tu vatao sa mojim drugarima, poznanicima, prijateljima, počeo je da radi sa time, s nekim ljudima, onda su ga verovatno pratili i kad je kontaktirao sa mojim bratom, to je došlo, otišao daleko i moj brat je došao tu kao žrtva. Jer samo prezime, kao prezime Branković, vuče sve što sam i ja uradio i što je pokojni brat uradio. Tako da, što kaže advokatica, šta god napišem, oni kao da ne čitaju, sve odbijaju. A njega koji je okrivljen, čiji je nađen DNK tamo, čiji je snimljen na stanici, da je poslao to, je pušten kući. Znaš. Nepravda. Da li mu je bolje da ostane kući, jer ne verujem da ćeš ti da mu tek tako oprostiš. Pa bolje mu je da ostane kući. Bilo bi mu dobro da ostane kući. Na kraju je mom bratu porodicu, moj brat ima veliku ćerku, ona ima 26 godina, devojka koja će sutra se uda, mislim, tata, šta da je kažemo mi, tata u zatvoru, zbog toga i toga. I dok se dokaže da šta je u stvari, stvarno, ode masno propast. Tako da, ja mu ne bih poručio da uopšte dolazi Beograd. Ne pretimo, ali imamo mi naše ljude koji nas vole i poštuju, a koje mi možda i ne poznajemo, pa će možda neko da mu napravi neko zlo, jer nije lepo da je on bar ispričao istinu kako je stvarno bilo, pa ajde, ali tu nema slova istine uopšte. Moj brat, ne pruža mu se prilika da izađe već jedno pred taj sud, posle godinu dana, da pred tim sudom ispriča šta je u stvari u pitanju. Njega niko ništa nije pitao. Kad su uhapsili u CZ, evo, CZ-u je čeka. On je već uspio preko svojeg advokata da izađe napolje, da izvuče i tog rođaka, a oni su i... On je prvi okrivljen i ovaj drugi okrivljen, taj Damir Adrović. I taj njegov rođak, ne znam kako se zove, zaboravio sam. Oni su se izvukli, Saša nekoga tamo, mislim. Nelogično, ali... Nadam se iskreno da će sud uvideti, vidjet će koliko je lagao, koliko je gluposti ispričao.
kad počne to, sad je zakazano ovog meseca sledeće ročište, jer zbog korone nije bilo održavano. Mislim da nijedan sudija nije glup da nasedne na takve naivne laži, kao što su njegove. Tako da, ja iskreno se nadam da će moj brat biti oslobođen, jer nema veze sa time. Je li bio brat ranije osuđivan? Jeste, bio je. Bio je 86. godine u saobraćajnoj nesreći, poginuo moj drugar, jedan u kolima. Tad je bio maloletnik i 2007. godine je povezao iz nekih kladionica neke momke koji su kod sebe imali narkotike. Tako da, ali je i tu oslobođen i pušten i... Ali to što sam ti malo pre rekao, vučemo te repove od te prošlosti i toliko smo izvikani, znaš, kako ko od nas padne, sve se pripisuje tom ko je, znaš, sve što sam ja uradio i što moj brat uradio, se pripisuje njemu. Tako da, ne znam, iskreno se nadam da veram u Boga da će biti pravedno, presuđeno, kako treba. Je li ima nekog od opasnih momaka da se skroz odreka oružja, da nema pištolj? Pa, ne znam, stvarno ne znam. Ne znam šta ti kažem sad na to. Ja mislim da ga svako ima. Samo što se na današnje vreme ne nosi pištolj kao što se ranije nosi ko pištolj, šta znam. Jednostavno je lepo imati tako nešto, šta znam. Ne da bi se to upotrebljavalo, nego, šta znam, ima ljudi koji vole oružje. Tako da, ja mislim da većina ima. Klinci ne mogu ni da zamisle da je to nekad bilo onako potpuno otvoreno, da su pištolji se nosili tako da se vide. Javno, da. Nosići se javno, naravno. U ruci za pojasom je već kako... To je bilo ta 90-ih, kad je to tako moglo, ali... Koliko si ti imao pištolja? Imao sam mnogo. Ne znam, stvarno ne znam broj, ali puno mi je policija uzela i tako. A se dešavalo da si imao uvek i rezervni? Jedan koji se možda vidi, a drugi koji je sakriven? Pa da, i bilo je, da, jeste. Uvek je bilo tako, da. Mada vidimo sad ova ubistva koje se dešavaju mahom, su iz automatskog oružja. Da li je to želja da se sigurno ta osoba ubije ili jednostavno nisu toliko dobri strelci kao što ste vi bili? Danas svako ubija, mislim, ono... Daje mu, ne znam, par desetina, hiljada eura i idi ubi, on ubije greškom nekog drugog. Ili ispromašuje, šta znam. Mislim, ja sam protiv toga da se ljudi ubijaju i ne treba da se ubijaju. Sve možda se reši rečima. Jer tako je vreme došlo, demokratija je, može sve lepo da se reši rečima. Ako te neko obeštetio ili mene obeštetio, može da... Oštetio, možda te obešteti i to je to, mislim. Nema potrebe za ubijenjem i podmetanjem tih ekskluziva i šta znam. To je užasno. Ja znam, kod mene u naselju gore, dečku su podmetnuli
eksplozivi, kako je on išao ulicom, autom ovako, autom išao u susret, na dole, kad su oni aktivirali eksploziv, pozaredili su i te momke koji su bili nedužni pored. Mislim, strašno. Šta su ljudi krivi, što su se kretali ulicom, automobilom i neko koji je možda nešto zgrešio, digli ga u vazduh i šta. Ne znam tačno da li su ti momci preživeli, nisu. Mislim da jesu. Ali eto, dešava se svašta. Šta se još dešava? Ti si neko ko voli, evo sam si rekao, dakle nisi pristalica ubijanja, više voliš na fair da rešiš ako dođe da skoro. Tako, uvek sam voleo da... Jel si imao skoro neku tuču? Pa imao sam. A to je sve, gluposti oko... Nije ništa, nešto bitno sad. Gluposti, saobraćaju i šta znam. Tako malo ljudi popiju, pa sve to malo... Ostajte malo jačim i... Na kraju, kad... Dođe do onog, do čega ne bi trebalo dođe, oni... Vrše nuždu, bokserice i plaču. Ako pričaš o onome što si meni pričao, dakle... Da, baš ti to pričao, to ne sveš. Koliko je tu momaka tebe napalo odjedno? Tri i uključuje se postoji četvrti. Za glupost, koji je čovjek koji me udario od pozadi i tražio mi pare. Naravno da on nisam da pare kada zove policiju. A to je bio neki saobraćaj, nešto ste se čukali da, ili nešto? Da, ma udari me pozadi čovjek, mislim. I on tebi traži pare? Da. Pa trebalo bi da je on kriv ako... Ne, on kaže da sam ja krenuo rikvit, se njega udario, mislim. To je jako mali prostor i šta znam. Ja sam čak na kraju sklonio sam se s tog lica mesta jer sam video da policija dolazi, da ne bi njima nešto na udivno škodio, ali... Šta tražio ti je pare? Pa kakve pare, da mu da zašto mu dam pare, što me čuknuo pozadnje, ošteti i moj auto i svoj, ja da mu plaćam, mislim, glupost. I posle kad smo se videli, plaći. Što nisi magup i dalje, kao što si bio magup pre izvesnog vremena. Ali eto, takvi su ti ljudi danas. Nisu svi takvi, ali nažalost, većina je takvi. A uspeo si da ga pronađeš? Pa to ti je jedno mesto tu, na Voždovcu, koje je onako malo i seljačići tu i tako. Ovi koji sede i piju na ulici. I naravno da poznaje mnogo ljudi. Kad sam opisao koje auto u pitanju drugarima nekim i šta kako, pronašli su ga. Je se dešavalo to da vam se neko zameri, eto ti Knele, krenete do grada i onda u saobraćaju vam neko dobaci, kako se onda to rešavalo? Pa nije bilo, tad je bilo, znaš kako, to vreme je bilo jako malo saobraćaja, bilo je mnogo malo automobila u gradu, nije... tako gust saobraćaj kao što je sad zadnjih godina. Slabo si mogao automobila da vidiš na ulici. Od tačke A do tačke B si tu uvijek mogao da dođeš za vrlo kratko vreme. Nisu se ovolike gužve stvarale kao sad što je. Tako da nismo nikad imali nekih problema, šta znam. Imali smo uvek automobile, ali nismo imali nikad problema oko toga. Stvarno nismo. Volili smo, mladi smo bili, volili smo da vozimo te motore, vozili smo automobile.
To je sve pretežno tu po braći Jerković, po Voždovcu i šta znam, ono. U grad kad smo izlazili, ono, izlazili smo nas više, ali slabo smo izlazili u grad jer smo imali tu u braći Jerković tu diskoteku Luv koja je postojala i bilo jako lepo mesto i dolazilo je dobro društvo i tako da... Da nismo imali potrebu da izlazimo u grad, slabo smo baš izlazili u grad. A se dešavalo da Knele poludi zato što ga neko popreko pogleda i ovaj, u toj diskoteci i da krene na njega? Pa jeste, da, posle on gore, ja sam... Imao sam problem to što su me izranjavali, bili policajci, pa sam otišao da... U zatvor, ovaj, on je odlazio Ric gore. Ovaj, i tu je, vidim da po Facebooku pišu o tome, šta znam ako si video, da kao ni smeli, oni oca se sretno i šta znam, mislim, on je sa Crnogorcima bio dobar i odlazili smo zajedno stalno u Crnogoru dole. Ovaj, malo to preuličavaju da bi malo naduvavali te grupe i već što prave i tako. Ovaj, jeste, bio je ono nervozan i tako šta, on je bio jako mlad. Tako vreme bilo, pružilo mu se da se družio sa tim starijim ljudima koji su, starijim ljudima mislim, koji su stariji od njega, iskusni, koji su prošli skoro celu Evropu i tako da, da je mogao da radi neke stvari koje je hteo, jer on je tako bio nervozan i volao je tako ponekad da izmontetira nekog i šta znam. Inače, drugove jako pošto u ovoj ceni. Pogotovo iz kraja, nije dozvoljavao da se klinci montetiraju, šta znam, da se zlopotrebljavaju ti klinci baš mlađi od nas, šta znam. 15-17 godina i tako. To što smo se oni i ja pobili, baš smo se pobili zbog takvih stvari. Jer ne znam, neki bivši drug je muvao neku devojku od jednog klinca, to koji je živio kod mene u zgradi, on to nije dao, moj pokojni brat se umešao. Tu su malo se oni Knele pokačili, izređali se u ono i tako da smo se na kraju Knele i ja pobili, završili tuču, zagrlili se, ljubili se i to je to. Nije dozvoljavao da se diraju klinici, kažem, i da se diraju njihove devojčice, jer tu taj neki Dule Barabica, kako da, tako su ga zvali. On je bio u domu Kruševcu za silovanje. I tu je napao neku devojčicu koja je bila s jednim klincom koji je živeo kod mene u zgradi. I Knele to naravno da nije dozvolio da mu se dira devojka. To je bilo na bazenu na Banjici gore. Ja ne taj dan nisam bio na bazenu na Banjici. Meni brat dolazi uveče i priča šta je bilo. Ja izađem popričam s Nenetom i tako. Malo smo rešili to. Ja sam i za to da se ne diraju tuđe devojke, šta znam. Pogotovo od tih klinaca iz kraja. Jeste dešavalo da dobije batine? Ko? Knele. Da dobije batine? Ja ne znam da dobije batine. Stvarno ne znam da je dobio batine. Znam da je ranjen bio dva puta, ali da je dobio batine, ne znam, stvarno ne znam. Ja znao koga je ranjen. Misliš da ga je neko tuko i to? Ne. Misliš da u tuči neko je da je izgubio? Pa možda i jeste, ali da ga nekom detira i to ne. Pričaju da je, ne znam, došao ovaj i rekao mu, ne znam, ti pomala, nemajte i šamara, mi to ušte nije tačno. Na takve stvari je reagovao odmah, nije čuto.
priznavo je ono kad se pobije s nekim, ako bude jače njega, on je priznavo da je izgubio to čušta, mislim. To je tako vreme bilo. Nije ko sad vreme puno kompleksa. Znaš. Ne znam. Što se toga tiče, kažem, bio ja korektan, da ga neko montetirao, to ne bi mogao. A ti što su pucali na njega, da li je ovo otkrio ko su? Pa da, oni su zajedno bili posle, to kad nije ranjen, to je pred Nane, kad nije ranjen, ne znam, stvarno, možda i znam nek dubini mozga mi, ali kad su pucali u freski u njega, kad je ranjen bio, zna se ko su, i oni završili u centralnom zatvoru nešto kratko. To je 1991. bilo. Zabravio sam, ne mogu da setim prezimena ti dvojice, to su vajda braća neka, dva brata Crnogorca. Ne mogu da se stvarno setim, mnogo godine je prošlo. Oni su, kako su pripucali njega, on je skočio sa sprata gore na tendu, pao dole i šta znam, odvežen je u bolnicu i tako bio u CZ u bolnici. Moje puštenje je, mislim, brzo. Da li se on zamerio pogrešnim ljudima pa je zato stradao? Pa ne znam kako da definišem tu situaciju. Znaš kako, on je jako brzo ostao bez svojih najvernijih drugova. Tako reći, ostao je sam tu. Ponašao se isto kao što je se ponašao i pre, dok su bili ti njegovi drugari živi. Stradao je. Sad to što pričaju, skoro čujem pričaju, ne znam. Urinira po njemu tamo, kad je ubijen. Mislim, to su gluposti. Lično sam pričao s čovekom koji je bio na uviđaju, kada je to bilo, toga nema ništa. To što pričaju, su došli da ga ubiju, izdao ga je drugar, taj Darko Stanović ga izdao i to je to što. Ubili ga i... Ti si poznavao tog Darka Stanovića? Da, bili smo zajedno u Nemačkoj kod njega gore, Dildorfu. On je boksao gore za nemačku policiju. On se bavio boksom i boksao je tu kao za u nemačku policiju. On je Crnogorac inače. I krio je i onda kad je došao za Beograd da ispriča Buci pravu istinu, on je tada ubijen. Koliko znam, Buca je Nenatov otac. On je valjda zvao Kneleta, valjda je bio u dogovoru sa tim ljudima koji trebali dobiju Kneleta. Zvao ga je, rekao da će doći, ovaj mu je rekao, zove me s recepcije kad dođeš, ovaj ga zvao s recepcije. Rekao mu, stigao sam, pokucao mu na vrata, Knele je otvorio vrata, on je produžio dalje, ovi su ušli, zarobili Kneleta i to je tako bilo, ubili su ga i to je to. Kako ja znam, ja u to vreme nisam bio tu, ali znam. A ko su ti što su ga ubijali? Pa, taj se jedan vodi kao nestao. Taj izabranac Miša, ne znam ko je bio sa njim još. To je kao Čentin Zet, pokojni Čentin Zet. Cvetinović? Da, Miša Cvetinović, da. Mene... Knele, vada njemu oteo neki džip bio i neki sat, šta znam, Da, to je bilo ono u hotelu Jugoslavije. Da. Da li Čenta po tebi znao za to i da li je on možda
bio umešan u ubistvo Kneleta? Pa Čente je otišao jer je Knele, to je bilo neka Suzuki Vitara, ono, to vreme Knele je otero pokojnom Darku Ašaninu taj džip i da mu je prodao tako nešto. Čente je došao kod Darka Ašanina da uzme taj džip, tu je ispala preprika svađa. Narko izvadio pištolj, puca po autu i šta znam. I tako došlo do Kneleta, da. Bar ja se odlučio da ga ubijem. Ne znam da se Čenta nešto mešao tu. Ne znam da li je bio Čenta tada tu. Ne mogu da se sjetim stvarno. Da li je možda Knele bio isto na spisku za odstrel države? Neki kažu da je postoje taj spisak. Pa ja mislim da jeste, da. Mislim, ja sam isto čuo sa više strane da je postoje taj spisak. Mislim da jeste bio na spisku za odstrel. Da su pokušali možda da ga pošalju na ratište? Kao što su Gišku poslali. Pa nije niko Giško poslao, Giško je otišao, on je, kao što vidite, on njegovim izjavama kad je rekao idem da poginjem kao srpski junak, a ne da im prospu mozak na beogradskom asfaltu, mislim. Da li je on znao nešto i bio ubeđen da tu nema spasa, da ne može da se spase, mada je možda mogo da ode za Ameriku, ali to bi možda malo bilo ružno, pa je otišao dole i poginuo dole. Ali ja koliko sam čuo, poginuo je od srpske ruke. Jesi li od njega naučio da ideš na fer? Pa tako nas je on učio. Dobro, ja njega kad sam upoznao, šta imao sam punih 18 godina. Ti si već znao za te fore. Da, ali često smo mi gore kod njegove pizzerije tako pričali o tim stvarima i šta znam, ja sam ti već pričao da je on bio za to da se mi svi ujedinimo, da ne trebamo da prosimo ovo krv kraj sa krajem, da se pucamo jedni na drugi, da ovo, da ono i šta. On nije bio za to. On je imao i sasvim druge ideje, koje su bile jako dobre. I mislim da je opstao da je izbio to da bi mnogo ljudi ostalo živi. Ne bi bili poubijeni. A svi su bili u SPO? Da, svi smo bili u SPO. Svi smo bili u SPO i taj SPO nam je pouzimo nekom pola života, nekom ceo život, nekom delić života, uglavnom taj isti Vuk Drašković je sve nas odkazio. Da li je on pod tim plaštom, dakle, njegovog programa, vas privukao da mu priđete i da možda te vaše, kažem, veštine koristite za neke njegove ciljeve? Pa tako je bilo. On je jako slatkorečiv. Jako slatkorečiv, pa stavimo i sebe ne pričamo kad je on izjavio da ne zna ko su Giška i Belija, postoji snimak, on je na konferenciji za štampu tamo u Skupštini, gde beše ono, mislim, znaš, drži govor kod, ne znam, da li Belog ili Giške na sahrani, ja pričam da ne zna ko su Giška i Belija. Čovjek se pogubio skroz za svojim lažima. Tako da ga je, ko zna dok je bio on otišao, da ga Šešelj nije razotkrio. Da je takav kakav je, stvarno. On je čovjek bio da piše te knjige i
I uopšte bio da sad što je on digao dosta narada na noge, to je već nešto drugo, ali... Da li misliš da je on možda imao neki tajni dogovor sa državom? Nema šta mislim, znam. Šta to što je on scenirao kao da su mu u kući prisluškivači i šta znam, to je samo pravljena scena, režija za javnost, kao da njega neko prati, prisluškuje, baš, šta znam. Sarađivo jesti, pa šta, kad se viđa s Miloševićem tamo, dogovaraju, šta znam. Kad su došli na vlast na Voždovac, davali su nam svima, bilo je ono kao, birajte mesto na kome ćete da pravite lokale, svi smo birali, ja sam pravio lokal, oni su mi srušili. Isti taj SPO. Tako je. Ne samo meni, dobro, ne budu da lažem, srušili su svima. Ali, ipak, bolje da je rekao, ne mogu da vam dam, ne može, nije predviđeno urbanistički da se to zida i šta znam. Ja sam to bio zido lokal i, ono, posle bombardovanja su porušili, ne moj, nego sve živo. Najmanje 20 lokala. To kad od Vojislavića pređeš Plavi most, pa prema Medakovića naselju gore, ja imao sam sa desne strane lokala, bilo i s leve strane. Mislim da neki tužioci imao tu kafe Stil se zvao i iza je bila i perionica. I dosta je lokala porušeno. To je sve što je on delio, mislim, plaćalo se. Ne nešto puno, ali se plaćalo. Jedino, eto, moj brat što mu je dano zadnji lokal tamo, gde je tako mesto odabrao gde se nije rušilo. Gde je bilo predviđeno baš za te lokale. I vi ste svi napustili onda SPO. Jer posle tog 9. marta čini se da nije bilo toliko moguće videti više u blizini Vuka Draškovića neke ljude koji su bili do tada. Pa, neki su otišli na ratište, mnogi su poginuli, neki su se povukli, su shvatili o čemu se radi, tako da šta će sa njim. Još pogotovo što je Šešer govorio ono što je govorio, a pričao je istinu. Šta? Pa, da je on jedan manipulant, da će izbrati veliki narod, da će mnogo ljudi poginuti zbog njega i tako. Ako se sećaš, šta je sve pričao. I manipulisuje ljudima, šta. Da li je probao Šešer da vas ubaci kod sebe? Kad je video da ste začarani u Vuku? Pa nije, nije, nije. Ne znam, nekako Šešer je, šta znam, ne znam da definišem to. Jer ja, na primer, znam, pre nego što je Giška došao, 89. kada je došao iz Italije iz zatvora, mi smo kod pokojnog Belog išli za neke delove, za neki auto, njemu su vizit karte bile oštampane, sa kao SPS i mislim, koliko se sećam, za neku maglu da je bila i Miloševićeva slika. I onda kad je došao Giška, pošto su Giške bili drugari detinjstva, Giške je uticao njega da se vatali Miloševića, da peću kod Vuka i tako. I onda su oni ostavali tu gardu i... A da li je Beli bio pre Čumeta kralj automobila? Pa kako nije, ali dobro, Beli je to radio maherski. Ovaj...
Beli ima svoje legalne auto otpade i po Srbiji, po Beogradu i po inostranstvu i šta znam. On je, čak za to ja mislim, plaća i porez. Za radiku od otičnog gospodina. Jer ovo je radio samo sa ukradenim automobilima. Beli je bio takav čovjek koji je umeo da napravi od dinara dva i tako. Bio je vredan, radan, znao je da organizuje posao, pomagao je sirotinju i tako. Evo i sad sin njegov isto, jako vredan momčić. Ništa mu nije teško radi. Valjda je povukao te gene malo novce i... Vredan je radi. Je li bilo neki pokušaj možda da vas pozovu da se priključite Arkanu? Da idete u Tigrove? Pa nije... Pa nije to Giška dozvoljavao. Mislim, dobro, ne. Giška je rekao, koliko se sjećam, rekao je, ko želi da ide, može ide odmah. Znači, ali to bi bilo jako ružno da se ističiš odavde da odeš kod Arkana, mislim. Ali opet kad je ubijen, kad je Giška ubijen, Arkan je rekao da je poštovao Gišku i tako dalje. On kaže Gišketa. Da. Govorio je pohvalno o njemu. Da li su se oni stvarno poštovali ili je tu ipak postojala neka vrsta netrpeljivosti? Pa ja mislim da jesu se poštovali. Jesu se poštovali, ali možda kroz neko moje gledanje malo je neko rivalstvo tu vladalo, znaš. Ovaj osnovna garda, mislim, mogli su da osnuju zajedno jednu gardu, šta znam, Ne znam kako da definišem to, ali poštovali se, jesu, vladale to rivalstvo, na kraju je sve pretvoreno u taj novac, kao za Srbiju, kako Srbiju. Ima tu mnogo stvari koje se ne zna i koje će se saznati što se tiče tih gardi, tih ratišta i boravka dole po Kosovu, Bosni i Hrvatskoj, šta znamo. Bilo je tu mnogo prljavih posla. Ti nisi hteo da ideš na ratište? Pa ja sam bio... Ali, šta ću ja? Ja sam bio jako mlad, da se nešto zadržam tamo mesecima, godinama i šta znam, mislim, šta će meni to? Ja sam hteo posle ponovo da odem, ali šta, desilo mi se to što mi se desilo, ranjen sam, mene Giška često obilazio, stvarno. Giška, moj kum koji me krstio, dolazili su, čak i meni Giška nudio da mi uzima poseban hleb, da jedem, meni bila jetra oštećena, da metak mi je pod karče jetra, oštetio jetru. I tako davo mi je savete šta da će me da se hrani, kako da se hranim i šta da, onda sam ja posle nekog vremena su me hapsili, i odveli su mi u CZ, jer tužili me da sam ja napao policiju, ne policija mene. Ja pričao sam ti već u emisiji da su sa mojim motorom radili pljačku i da su tražili mene. Ja nisam ni znao da je ta pljačka urađena. Tako da, koga će nego mene, ne sam motor vodio na mene. I tako da... Sam samo bio žrtva, to ništa više. A koliko puta si ranjen? 5 puta. Koliko je to metaka? Joj, nisam nikad brojio, ne znam. Jer pretpostavljam da nekad bilo i više metaka u jednom. Pa da, jeste, da.
Bilo je, ne znam, ovog leća što mi je prošao, to je jedan metak, vamo, jedan, dva, tri. Onda kad sam iz puške ranjen, ja imam u glavi ovde još tri ove kao sitne sačme, imam tu, imam... To žabca? Da, kad je pokojni žabac ranio. Pa bilo je dosta, dosta. Bilo je sigurno 7 metaka, sigurno je bilo. Ja čunajući to od žabca, pošto je on pucao iz puške, to ti sitno na začma onim patronama za lov, kao ono. A zašto negde piše da su oni Knele bili najbolji drugovi, a negde opet piše da ste ti Knele bili najbolji drugovi, a žabac i ti, eto, niste se podnosili. Znaš kako, mi smo izlazili na isto mesto, žabac se družio sa mojim pokojnim bratom, ja sam više, voleo Kneleta, bio mi onako simpatičan i ono njegov govori šta znam, žabce nekako nisam volao jer je tu prokletu drogu prvu donio tamo u kraj i davo klinicima i šta znam. To što pričaju, što sad smišljaju, već znaš kako to ide, ne znam, tetovira ovo njegovo ime, ovo njegovo ime, ovo nije nigde bio tetoviran. Za Kneleta bar kažem, nije imao ništa investovirano, jedno što je imao, što se sekao sa Kristijanom, ono što su trenirali u tretani, sekli ruke i stomak, šta već, gluposti. Jeste on držao govor kod žalca na sahrani, naravno se poznavali, generacija su bili, jok teže će mu Giška govor, mislim, nije mu ni docipala, znači Giška nam drži govor, Giška je došao tu kao podrška Knele tu, jer kao stradao je mladi život, mislim. Ružno je da pričam, ne volim o pokojnicima da pričam loše stvari i jako si ne vjerujem kad pomislim na to, jer rekao sam ti već, moj brat ga je vodio, radio je, pravio je pare, imao je od čega da živi, imao je šta da buče, sve. Šta ima da pričam i kada on rođen u majici, obije sobu, ženi, ukrade bundu i prodaje bundu, mislim, žena me zove, plače koka, ukrade je auto, ona žena nekog Juga je vozila u to vreme, on je ukrade Juga, tamo uništava ga po nasilju, vozi tako, mislim. Jezivo, jezivo, hladno. Ali tačno da je njega ubio Dejan Janković? Pa tačno, da. Jesi, da. Nikad nismo čuli ništa o tom Dejanu. Ti znaš ko je. Da. Pa tu je onda možda ću koji. Je li on s vama bio u nekim kombinacijama? Pa on je mlađi malo. Pa on je mlađi malo. Jednostavno, momci su imali svoj ponos, ovaj ih maltretirao, streo ih tu, vadio pištolj na njih, maltretirao ih, zapretio im nekim da se stvore tu i tu, oni su momci došli naoruženi, ubili ga, otišli od toga i to. Nema šta da se priča. Jel su tebe pokušali nekada maltretirati, jel probao neko? Ko te ne poznaje da te maltretira, da te tako, da te možda, da te nešto tera da ti radiš za njega ili nešto, ko te ne poznaje? Mene maltretira nikad u životu, ne da mu Bog. Ali bio neko da je probao, ne poznaje te i da kaže, ej mali, ajde ti da radiš za mene ili nešto, da? Ne, nije sigurno. Nemam problem da kažem to da jeste, ali nije sigurno.
jer većinom sam boravio na svojoj teritoriji, tako da su svi znali ko sam ja i kakav sam, tako da ne, ni sigurno. A jesi imao ti neke koji su radili za tebe? Pa dobro, imao sam. Sve me to preskupo koštalo, znaš. Imao sam, ali sve to preskupo. Daj ovo, daj ono, daj da se obuče, daj da pojede, daj mu auto, daj mu... Sve to preskupo koštalo. Ali morao si onda da ih uzmeš u zaštitu. Pa... Imao sam, kažem ti, par ljudi, ali eto. Nikad nisi napravio neki klan kao što su pravili neki? Pa... Nisam ja volio da se mi grupišemo, da nas ono bude mnogo... Nas par... ono, u društvu ili tako negde u kafiću. Nisam ja voleo ono da se mi ne odvajamo po ceo dan, da smo naoružani, da... Šta znam, nisam ja bio u tom fazonu, ja sam... Jednostavno volao se družim, sedim u kafiću, bašti ako je lepo vreme, šta znam, družimo se, pričamo i tako, ovaj... Ova druga ekipa je... Bili su svi zajedno, ne odvajaju se stalno nekom strahu, da li će neko da ih ubije, znaš, da li će neko da pripuca na njih i šta znam. I onda kad se uoče razilaze, ovaj, to bude noću, ono šta znam, ili nekad zaglave po dve, tri noći, to ih neko razveze kući i da se ne znaš. Mislim, to je baš prevelik stres, znaš. Nisam nikad pravio neke klanove. Imao sam društvo s kojim sam se družio, ljudi s kojima sam se viđao svaki dan. I tako. Ali imao si poznanike tu, znao si... Banovića, Žuću i tako dalje. Znao sam. No, Banović je, Boki Banović je jako mlad, Žuć je dosta stariji. Ovaj, znao sam, kako nisam znao. Ovaj, Žuć je kasno i počeo. S Baškalovićem sam se družio, bili smo drugari. Nerazdvojeni. Pa ima tu još koji su jako davno nastradali, umrali po nerazličenim okolnostima i šta znam, ovaj... Družio sam se sa njima, kažem, Baškalović, eto, bio je u tom društvu sa mnom. Družio se s mojim bratom, ja posle kad sam otišao za Kruševac, on je ostao. I kad sam izašao, ono, bio je dobar momak, nema šta. Hrabar je bio, s obzirom na konstituciju njegovu, ništa mu nije problem. Zbog čega je izbila svađa između Bojana Banovića i Kristijana Golubovića? Joj, stvarno ne znam, pa nije to između njih dvoje, mislim. On je za Kristijana bio klinac, stvarno, nema šta. To je bila grupa. Pa sad... Da li je to bilo zbog... Mislim, ja znam razlog, ali nije... Pa ne... Bojan pripucao prvi tu kad se oni sreli. Jer su oni Kristijanovog oca koji je bio divan čovek, pokojni Kića koji je mene obilazio dok sam bio ranjen, šta znam.
je popio i oni su pokojni Žuć i ovi, sad ne znam tačno ko sve, skočili su na kiću kao da li ga neko udario, beš ili tako nešto. Naravno, to je Kristijanov otac, Kristijan to nije dozvoljavao. A s obzirom da je bio u bekstvu, ta tada iskočio to iz suda i pobegao. On je morao da reši taj problem. I ne znam da li su se dogovorili ili su se sreli. Da li beš na Severnom bulevaru, gore, tako nešto, pa su pripucali jedni na drugi. Kristijani, Bojan Baranića nisu mogli da imaju nikakav problem, jer, kažem ti, Bojan je iz njega baš klinec. Znaš. A kakav je bio odnos Kristijana i Giške? Ja se stvarno ne sjećam. Je li bio uopšte Kristijan tu, kada ste se vi viđali sa Giškom? On je bio Nemačka u zatvoru, Kristijan, mislim tada. On je bio Nemačka u zatvoru, kad je to bilo aktualno, kad je Giška došao i šta znam. Bio je u bekstvu to nešto malo u Beogradu, pa je, mislim da je ona bio u Erdutu, ono malo se sklonio u Erdut, pa je onda, mislim, otišao za Nemačku i tamo je uhapšen nešto, ne znam. Zašto je, vidio sam se s njegovom majkom tada u to vreme, pokojna Milanka Nikolaka zemlja, sam gledao ko majku, pa ja sam iz njene kuće izašao, kad sam joj to počeo ranije, 90. Ona mi još kaže, sine, Kristijan je u Nemačkoj zatvoru, spavao u njegovoj sobi, pa sutra rešavaj mene, ceo kraj opkolili, tu traže me. Ja, onako, besan, sednem u auto i oni me izmuše. Tako. Kažem ti, ne vidim ni razlog, ni povod da se Kristijan i Bojan Bajanović nešto svađa jedino. Ne mogu baš i dobro da setim. To je verovatno bila ekipa tu, pošto su oni išli nerazdvojni, pa su se sreli sa Kristijanom ili bio neki dobro da sretno, pa su pripucali jedne druge. Bojan nije imao povoda da se kači s Kristijanom uopšte, nego su, kažem ti, u tu nekom gore restoranu skočili na Kristijanovog oca. Čovek, ono, možda i bude i više od oca, taj Bojan Baranović je mlađi od Kristijana dosta. A Baranović je na kraju ubijen na Lukas, da, splavo. I da. To, kažu da su ga, da je to u stvari bilo, dakle, ubistvo koje je počinio zvezdarski klan. Čak se navodi izvesni Goran Mrdević. Pa on je i pucao, šta? Jer njemu je... On je sedao za stolom oko nekog auta, prešao mu je Mija i ne znam, nešto mu je rekao, šta? Ono i... Pucao mu je valjda to po nogama. I okrenuli su se oni, Bojani krenuli su. I ovaj Lađe Pištar koji je imao tu i pucao, pogodio je mi u vrat. Nadalje može ga taj na vratu. Ne znam gde je Bojana Bojanića pogodio, pa su, koliko znam, tada je bila ona interventna jedinica sa onim kombijem, ono kao. Njega su stavili taj kombi, i on je tu odiskvario i umro, a Mio je neko odvezao na urgentni centar, pa je tom srećom spašen. Znači, jako nezgodno bio ranjen. Da, ali pre toga su oni napravili onaj snimak na Šljukinom poslu. Da, pre toga. A Šljuka koji je bio... je li on bio vođa zvezdarskog klana, Šljuka? Pa da kažemo, jeste, ono, šta znam.
Jeste. Nema šta. A oni su išli da ga provociraju za onaj snimak u filmu. Da, vidimo se u čitu. Ide po njegove zgrade da se slika pred Poršea, da ga kao isprovociraju nešto. Mislim, tako isto mogu i Šljuka da dođe da slika pred njihovog auta i... Znaš, da... Ali dobro, da... Mislim, neprijatno mi da iznosim svoje mišljenje sada, dobar sam i sa ovima i sa ovima, ali malo neprijatno iznosim mišljenje. Ja rekao sam ti, ne bi ja lično to ne bi radio da sam bio i 20 godina mlađi tada u to vreme. To je meni jako ružno. Ne, nikako ne. Ali veliko poštovanje pokazuju isto opasni momci jedni prema drugima. Znamo za primer tvog kuma Borisa Petkova koji je došao, znajući da dolazi faktički na odstrel kada je došao na sahranu. Pa dobro, oni Giška su drugari iz detinjstva. Mislim, uz dužno poštovanje Slavice Giškine, ja ne znam šta je njoj bilo ono kad ste kod Miška dao intervju da onakve stvari pričao Borisu, jer ne znam, Boris je nju obožavao, preobožavao. I ne znam zašto tako nešto da kaže za Borisa kad... Ja znam da to nije tačno, ja sam u te kući visio i šta znam. Oni Giške su bili drugovi iz detinjstva, ja sam čitao i pisma koje je Giška njemu slao iz ranih zatvora po Evropi kad je bio i slike dok su trenirali kao mlađi klinci, dok je Boris živeo na Voždovcu, dok nije otišao kao Đelicu, šta znam. Ne znam čemu to. Zašto? No, tako nešto izjavi. Mislim, opet ja Slavicu poštujem, cenim, nema šta. Ja gledam kao majku, ali... Mislim da nije lepo to što se tako izjavilo za čoveka koji je bio da pogine za sve njih. Bio je spreman da pogine za sve njih. On je, znaš priču već, on je imao lep život u Bratislavi Gore. Giška je ubijen, on je došao iz Bratislave na sahranu da ispoštuje svog druga, da ga isprati u večnu kuću i da se vrati u Bratislavu. Njega je tu htela stavi ranjavaju i... Ko je pucao njega? A pucao je Šaranović, ja mislim, Sloba Šaranović. Sloba Šaranović, jeste da. Je li to neka vrsta osvete za Ranka Rubežića? Pa verovatno, verovatno. Nismo, nije, pričali smo puno o svačemu i svemu i svačemu smo pričali i dok smo bili u Zabeli tamo zajedno i dok smo napolje se družili, šta znam. A smo stalo pričali o tome, nije on volio da priča o tome, što se dešavalo s Rankom i šta znam. Nije bio takav da se hvali i to, nije bilo za hvališe da on kao ja, pa ja. Nerada je pričao o tome. Jesu li njega ubili? Pa... Jer on je navodno umrao od srca. Da ti kažem nešto, ja... To vreme nisam nešto, smo se bili, Boris i ja, posveđali. I nismo pričali neko kratko vreme. I baš tu zbog Karadžića Subotića, Karadžić Subotić meni je HVCS-a ukrao da ne držim priču i sad ja treba dođem do Borisa, on kaže nemoj dolazi ispred kuće, nego dođi iza kuće ulicu pre. Ja se uvredim tu, od koga ja da se krijem, od Karadžića da se krijem, mislim, ko je Karadžić?
Evo kao, znaš, da ne izbija, da ne moram posle da... I tu se on i ja posluđamo gadno. I mene zove jedan moj jako veliki prijatelj, Neša Zlatar, tu Dumanović, taj sa Voždovca. Ovaj, zove me jedan dan i kaže, Zoki umro Boris. Kako, šta? Kaže, ne znam, čuo sam na VMA kao ostalo mozak bez kiselnika. Ja zovem tu neke drugari iz Kanđerice, saznam, pitam šta je bilo, ispričaju mi, znaš. Ispalo je stvarno da je umro. I ja odem, zovem majku, pokojnu mama Nadu, ona kuka, žena plače, joj, sine, dođi, ovuno. Mene stvarno mama Nada volela, pokojna Borisova majka, mnogo me volela, ovaj, ja sam došao, jer takav je običaj kod njih, ono, on je bio u kući tu noć, mi smo ga čuvali, ono, kao gde je u sobi bio sanduh, znaš, ono, na smenu smo stare, čuvali smo ga. Tako ide taj običaj, vede, šta znam, i došli drugari, ovaj, doli si uga neki, i tako, bilo nas je dosta. E sad, da li ubije, da li otrova, da li... Postoji milion verzije. A ta njegova svađa sa Rankom, je li bila vezana za ženu? Neki kažu da u pitanju bila samo žena. Da ne, bre, kakva žena. Boris se meni rekao, on je, Ranko je počeo zadnje vreme mnogo da se ponaša bahato, da ih maltretira, bukvalno. Ti, pazi, kad sam njega to već došto ga ubio, kao, gdje si Ranko, čekamo te ovde, ne znam koliko sati, na minus 20. On je valjda rekao, ako i treba da me čekate, ne, primjer, 2 sata, nego 22, na primjer, lupio sam sada, znaš. Poneo se baš bahato, razumeš. Nije lepo, ubili su ga sad. Postoje razne verzije, ali... Bio sam sa svim tim ljudima iz Bojana Petrovića i posle, kad izašao iz Zabe, bili smo u Zabe zajedno i sa Vujom i Dadiljom sam bio isto u Zabe, ali i sa Borisom i znam celu priču kako je bilo, šta je bilo. Ovo je Petar. Zaigrao sam malo više. I... Počeo da ih maltretiram okolo. Jesi li čuo nekad neku priču da je da je Arkan maltretirao svoje ljudi? Ne, baš naprotiv, ja sam čuo da Arkan nije bio takav čovjek i da nije maltretirao ljude bez potrebe, kažnjavao ih je, kao ono, na ratištu i šta znam, ali nije ih maltretirao i šta znam, življavao se zbog neke gluposti ili ni zbog čega. Bar ja tako znam. A ko je Neša Zlatar, koga si pomenuo? A Neša, to je moj drugar, on drži Zlatar u gore na ovde stepe. On je počeo da živi normalan život. Pominja se njega u prethodnim emisijama. Živi normalan život i... Ovaj, oženio se i tako radi, porodica poslijem je, oni su Zlatari, imaju svoj lokal, brat i tako. Radi, mi smo bili jako dobri drugari, družili smo se to po Voždovcu gore. Njega su inače jako poštovali velika imena, na primjer, kao što je Peca Ikač, Mara, pokojni, onda Joca Amsterdam i tako. Ti ljudi su ga jako poštovali, on ti je rodom, ja mislim da je iz Peći,
ne mislim, ne znam da ispeći. Pokojni Gulan od mog brata Kum, isto ga je voleo strašno, tako smo se mi upoznali tamo. 89. mislim. I sad je on, ono, uvek smo tu, čujemo se, znaš, imamo kontakt, javlja se, moja majka ovde često je skoro otišla, neki prste odnese da popravi, on za mog brata šalje i tako, mislim, ono, baš je drugar. Ali ti si imao jednu, pošto smo pomenuli već izdaju prijatelja, drugara, imao si isto i sa Jovketom. Znaš kako bi ja rekao, ja bih rekao, ja sam pričao nekom Jovoviću, ne znam ja, nije to taj Jovke, to je čovjek koji je bio u bolnici što nije imao šta da jede. I tako mislim, koja budala piše o meni tamo po Facebooku svašta i šta znam, A ko je taj čovjek uopšte? Ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam ko je. Mislim, a govori i laži o tebi. Da, baš govori i laži o meni i budala, mislim. Valjao je nečemu, ali sad ne valja. Baš ne valja, Ja sam... Sad, onako, dobro, malo sam se našalio, ali kažem, ja sam u onoj prethodnoj emisiji ga pohvalio i sve, da bi on počeo tu da sitničari nešto, da mi se tu trpa gura i da piše tamo po Facebooku svašta o meni, razumiš? Mislim, kako ja, ne znam, ovi su, dakle, došli su neke slike, ja sam dva pištolja, oni objavili sliku, on kaže, koga je Branković ranio? Pa dobro, nisam nikog, super, još bolje. Za mene se bar zna. Pucao u oblake, to su mu pištolji na vodu, mislim. Znaš, tako, lupa gluposti. Jako sam se pokajao što sam ga spomenuo u dobrom kontekstu, to nije taj čovjek, jer ja njega nisam mnogo godina video. I kad sam ga video, jako sam se razočarao. Znam, misli, ti primaš čoveka, posle dugo godine ga nisi vidio, primaš ga u kuću, on ti ulazi u kuću i zabada ti nož u sto. Da, to je ono radio, razumeš? Kako malo što radiš, to bi moj mene. I tako, mislim... I mnogo strašnih stvari koje su ogavne, o kojima ne bi pričao uopšte. Znaš... Njegov brat, taj... Vanja, on je momak bio, ono, jak na ruke i šta znam, ono, i tuko se i sve. Ovaj je kao bio neki, ono, kao skupljio neke klanove i to. Dok je bio malo mlađi, Da ne pričam neke stvari, ružne da ne pude da ga pljujem tu na televiziji, ali on jako dobro zna da bi trebao da čuti, da zavuče mišću rupu i da čuti. Vanja mu je bio dobar momak, ono, tuko se čovjek se povukao, s majkom je i šta znam. Znaš, ne mogu ja da kažem za svoju majku da je kurva što je prevarila mog oca. I da nikad ne pričam s njom. Kako ja mogu to da kažem? I da bude uvek za mene kurva. Da li ti ne bi to normalno? Kad sam tako neke stvari čuo njega, znači, strašno. Da bi voleo da se sretnete? Ne. Ne bi, stvarno, ne bi. Ne udaram ljude od 60 kema. Ne, mnogo ima se izašli iz bolnice, ne bi, ne. Ne bi valjalo. Bilo bi jako ružno. A morao bi.
Ja ne želim jednostavno s nekim da se družim, kad ne želim i dajem ti to do znanja, da ne želim da se družim s tobom, da te izbjegavam, da ti ne javljam telefon, zoveš me, uporno me zoveš, ne javljam ti na telefon, ti dalje zoveš, šalješ poruke, ne odgovaram ti, daj otkači se više, jebate. Javi se i kažem, daj pusti me. A ja ću dođem kod devojke. Pa daj, čika dođi kod devojke. Prvo što bi moja devojka bi mu zvala policiju. Kod koje devojke? Pa kod moje Marije. Doći on kod moje Marije, pošto on zna. Tamo se šunio, tu ima neki njegovi koji tu žive. Šunio se, valjda je vidio tu negde, razumeš. On nije svestan da treba. Da ću za Mariju da ga ubijem, da ode kod njene vrata. A druga stvar, Marija će mu zove policiju. Pa ćemo da vidimo šta ćemo onda, razumeš? Ja sam protiv toga, ali šta će ona žensko nezaštićeno? I tako. Mislim, ne bi da tupim zube o nebitnim ličnostima, razumeš? A neki su uradili samo jednu stvar i ušli u legendu. Eto, Goran Vuković. Majmun, on je ubio Ljubu Zimunca i ušao u legendu, po tome, posle toga se nije nešto pričalo puno o njemu, ali ga pamtimo i po onom filmu, vidimo se u Čitulji. Kakav je on bio ovako? Mnogi mu to zameraju jer kažu da je napao nenaoružanog čoveka i tako dalje. Pa evo, hoćeš lično moje mišljenje. To nije čovjek za mene, ja to ne opravdavam. Druga stvar, da nije za policiju uradio to kao što je uradio, Šoškić bi ga udavili tu. Da ga nije policija smotala odmah, tu su bili Šoškići sa Ljubom. Oni bi ga dovatili i Račan upili bi ga na pačiće. Mislim, ti za policiju da ubiješ čoveka i da ti se obeća kao neka kazna manja u ono i ti da ubiješ čoveka ispred suda, da posle njega dobiješ 5 godina zatvora, mislim, nelogična stvar. I on je kao ušao u neku istoriju. Koju istoriju ušao? Ja njega znam i pre i Ranka Rubežića znam i pre nego što je Ljuba ubijen i šta znam, dolazili su u Luve. To je bila priča, sam ti već u nekoj emisiji da je bila smena generacija, oni su pre nas dolazili u taj Luv diskoteku, pa smo onda to mi preuzeli i šta znam, mislim, ja ih znam jako dobro, to su ljudi, šta, mislim, koji nisu imali šta. Klošare po Beogradu odu gore po Nemačkoj, otimaju, šta znam. Bore se za teritoriju, Ljuba naravno nije dao. Možeš, ali da mu doneseš deo. Razumiješ, oni su se kao nešto tu kočoperili i eto, dobije dozvolu policije da ga ubije i ubio ga. Mislim, nisam za to pristalica, nikada ja tog čovjeka nikad nisam voleo i javno sam mu rekao da mi se ne obraća. Ne lično, indirektno. Znači, ignorisao sam ga, prođem i ne javim mu se šta to znači. Znači, da ne želim da pričam sa njime. To je to. Ja tog Ljubu nisam poznavao, ali sve sam najbolje čuo o njemu. A poznaješ Šoškića? Šoškića znam, da. Skoro sam sa momčem baš pričao. Kakvi su bili Šoškići na ulici? Da su bili strah i strah? Opasni, kako pa, opasni su bili, jako. Opasni. Opasnić, ja sam se skoro čuo sa momčinom, kažem ti, počeli smo neku temu, onda moja devojka digla frku, ono, noć, pričaš tamo vamo i govorili smo se, čujemo malo kasnije, međutim, imao je neki problema, pa se nismo čuli, znači, ono, tu smo, šta znam,
Ali, opet sve to što su radili inostranstvu, doneli su ovde, kada su počeli ratovi, pomenuli smo Vukovića, e sad, ono što hoću da te pitam u vezi njega, da li on, jedan primer kako, ako kažeš već da radi za službu, da te služba uzme, da uradiš zadatak i posle te pusti niz vode, zašto on ubijen? Pa nije ga služba ubila. S njim je ubijen je čovek u kolima, s njim je ubijen čovek koji je bio u službi Republike Srpske. Nije njega služba ubila, njega je, koliko ja znam iz priče, ubio ga je vojni Amerikanac. On se popeo gomilom drvo gore, on kad je pričao kolima, seo za volan, ovaj ih je očistio, razumije se, cijelo malo, protelo su malo više i zaslužio je verovatno da pogine i poginuo je. Ja se znam gde je vojni Amerikanac. Pa, ne čuje se ništa. Ali ja ipak mislim da je taj čovjek živ. Ja mislim da je živ. A od tih opasnih momaka često se pominju Knele, Kristijan Golubović i tako dalje. Ljudi ni ne shvataju da ti imaš više dogodovština, na primjer, od Kneleta. Knele je relativno mlad i poginuo i tako dalje. Nažalost, mlad. Ali, zašto je Knele postao taj neki simbol 90-ih? Da li on prvi počeo te trenerke da nosi sa tim kajlama, zlatnim i tako dalje? Ili se on najviše eksponirao, slikao i prikazivao? Pa verovatno to, da se slikao, eksponirao i šta znam. Imao je tu sreću da je radio svašta, da nije padao u zatvor, tad kao mlad, ja sam... Ko je prvi obuhao trenerku, ti ili Kneo? Pa ja nesećam, stvarno se nesećam. Nosili smo, menjali smo međusobno i šta znam. Stvarno se nesećam. Ne mogu da sjetim. Mi kao braća smo imali uvek više. Jer pokojni brat moj je često putovo donosio tu garderobu i šta znam. I pokloni bili su, šta znam, primjer Kneletu pokloni, tako. Mi smo bili drugačija, ta generacija, kažem ti. Ja u Kruševcu stiže pismo, na primjer, dolazi Kristijan da nas poseti i tako, razumeš? Poštovali smo se, nije nam bilo daleko da odemo sad autobusom za Kruševac i da, na primjer, da obiđemo nekog ili već za neki drugi grad ili tako. Ali, sad vidiš kakve su generacije, ne izlazi iz kuće, samo su za kompjuterima i maštaju o nekom kriminalu. Ovo kad pominješ, dakle, da maštaju, da li ste vi uopšte krenuli u tu priču? Dakle, kažem, vi, mislim, eto, na tebe i tvoju braću, da li ste vi krenuli s nekim ciljem ili jednostavno ste mislili da od škole nema ništa, da od poštenog rada nema ništa, pa ste odlučili? Ne, gledaj, mi smo završili školu. Moj brat stariji, on je završio osnovnu srednju, ja sam završio osnovnu, 3 godine srednje i 2 zanata sam završio. To me otac tero, Stolarta Petar, da završi ta 2 zanata. Završio sam drvnu prerađivačku školu, ali opet sam više bio oko škole nego u školi. A sam ipak završio. Šta znam, nisam
planirao da, da ću da radim tako te stvari, nego to je sve išto nekako spontano. Šta znam, deca kao deca nemirna, znaš, šta će otac radio, majka nije radila, mi smo teško izlazili, znaš, od otac koliko je zarađivo na, na nas tri muškarca, treba obučiti troje dece, treba nahraniti nas troje, treba nam kupiti knjige za školu i tako dalje, tako dalje. I ovaj, tako da smo mi ono kao bili nemirni, pa ono bežali od kuće, pa šta znam, bilo svega i svačega, ali nismo nikad ono planirali da se mi posvetimo to prokletom kriminalu, razumeš. A da li je tačno to da ste vi svi slabi na majke? Pa da. Svi žestoki momci da su slabi na majku. Evo, ja, na primjer, ne postoji dan da ne kontaktiram sa mojom majkom. Svaki dan ja okrenem, čujem se s njom i šta znam. Znači, nema dana da se ne čujem sa svojom majkom. Baš sam za majku vezan, jako i tako. Tako je, ja mislim, svud. E sad, pošto si pomenuo Arkana, da li je Arkan, da li je Arkan uopšte bio deo sistema ili je on bio isto tako neka izdvojena grupa, odnosno da je on bio na čelu te grupe? Da li on ima podršku države za to što je... Pa, podršku države ima, da. Ima podršku države, pa. Da radi on za službu? Pošto kažu da je pokazivao pa, znaš, da, knjižicu da. Overenu od strane MUP-a i tako dalje. Ja mislim da jest. Ali opet, to su bila neka druga vremena tada. Drugačije je bilo tada i sada raditi za službu. Znaš. Jer njegovi su preci, to jest otac i šta znam, su bili neko i nešto, i tako da je i on ugravio pored toga, mada je on imao neki svoj cilj u životu i... Ja bih ga, šta, čovjek... Radio, nije dao... Na Miloševića, kad je bilo, on nije dao da... Da ga bilo kodira i rekao, ne damo našeg predsjednika, šta znam... Ne sme niko da pomisli da mu nešto naša uredi, tako. Tako da nije to džabe rekao, nije od njega simpatično što je on lep i što čini lepe stvari, nego što imamo neke povlastice kod njega. I tako. Da li si ti imao ponudu te vrste? Za da radiš za službu? A imao sam. Imao sam sa 20-21 godinu su me posjećivali, nudili i šta znam. Nisam ja za to, ne bi ja to mogao. Pomenu si u prošloj misli da su ti nudili da prodaješ, to jest da valjaš, kako vi kažete, da valjaš drogu za policiju 90-ih. Da. I da li čovek koji se uplete u to kolo, da li može da izađe iz toga uopšte? Teško. Ili završi do metra pod zemljom ili u zatvoru. Dosta. Jel dolazio Bižić kod vas da vam nudi neku saradnju tamo u Lugu? Pa znaš kako, Bižić, ja sam bio jako mlad kad je Bižić bio ono kao oposan, on je već više, ja sam ga upoznao kad je već više ono propao i radio državno privatno u detektivskoj agenciji njegovoj, znači jednom je bio kao klinca, pokušao da me uhapsi i taj čovek, taj vlasnik Luva, on mu rekao da me ne dira i nije me dirao.
inače, da me odveo to veče, ona kaže mi. Ali ja sam ga upoznao kad je već ono, radio s tim automobilima i organizacije da se automobili kradu, pa se vraćaju, pa, znaš. Tako je bilo, eto, drugih policajaca. Neki ga optužuju da je on, u stvari, otimao automobile koje bi kasnije pronalazilo njegovu agenciju. Pa tako je. To svi znaju, to vrapci znaju. To baš svi znaju da je... Da mu je to bila... Bio njegov fah. Čak je Jarkan jednom prilikom optužio da mu je namestio incident zbog koga je ovaj završio u zatvoru, da je bila jedna tuča u liftu sa jednim čovekom koja je Arkana koštala otprilike, ako se ne varam, godinu dana robije. I Arkan je direktno optuživao Bižića za to. Moguće, ne znam, više, za to ne znam. Možda sam čuo, sam zaboravio, ali... moguće. Pa, Bižić se kačio za njih, za te face gore, za Gišku, Arkana, Ranka i tako te ekipe, Nedovića, Zorana i tako, znaš, tu ekipu je. A kako je Giška izlazio na kraj sa Bižićem? Pa ne znam, ja kažem ti, ja, no, kad je Giška došla iz Italije, kad sam ja već ono stasao, imao 18-19 godina, šta ja ga znam kao nikog ništa, drže tu agenciju, razumeš? Ništa posebno, znaš. E sad, imam jedno interesantno pitanje za tebe. Šta ti misliš o tome što je Arkan rekao za Gišku da je njega žena upropastila? Da je ona njega uništila zato što mu je valjda odvela dete tamo u Italiju i tako dalje, da ga uništila i da je on zato rešio da ode na ratište? Nije to tačno, nema logike s tim nekakvi. Nešto sam načuo o tome, ali ne. Giška bi to na mnogo bolji način rešio i... Znaš... Što bi on išao sad kao da pogine, zato što je žena odvela dete, mislim... To je, verovatno, ovaj rekao, ko zna, iz kog razloga, ali nije tačno sigurno. Jesi išao na kolače kod Arkana? Ja sam kako nisam. Sam često, baš. Viđao si ga tamo? Jesam, da. Jesam, moj drug jedan, je davno to bilo, Kristijan ga isto zna, to je jedan pižon, on je Rom, onako mali bio, ali je drugačina kakva se ne rađa. On je upadu tamo kod Arkana sa kratežom i šta znam, jer je on bio u domu na Mordovcu gore. Ali to je bilo ranije, dok je ovaj bar bio mali. I upadao je tamo i ovaj je bio tu i rekao mu, daj mi mali, ajde, evo ti neki dinar, ajde, beži, razumiš. Jer on je došao da otne pazare, već šta, znaš. Tad u to vreme nije bilo toliko lokala. Ovo je bio kao ekskluzivni lokal, znaš, ono kao, vjerovatno ima pazara tu i tako da je probao. Eto, svako bi pomislio za Arkana da bi on drugačije to rešio. Pa da, video klinac iz doma, znaš, i ono kao, ajde, da on probi me kroz prste. Mada ni on tada baš držao tu posličanicu, nije baš nešto napredovao puno kao što je posle, jer je on vrlo brzo napredovao, znaš. Onda kad je
počeo s tim pekarama, pa kad je onda otkupio Obilić, pa je to brzo počeo se vrtiti, kad je, to jest kad je upao u kombinaciju sa Zvezdom. Pa... Da li on bio svestan koliko je bio tražen, ajde tako kažem, odnosno koliko je njegova glava bila ucenjena kada je zadnje neko vreme vozio sam, kretao se bez obezbeđenja? Da, tako da, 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 to znam. Ja sam ga lično video da vozi sam. Lično sam ga video da vozi sam. Ne znam... Da li čovek oseti tako nešto pre smrti ili ne znam... Nije vodio obezbeđenje. Nisu ga vozili, znaš, šta znam, tamo, ovo je držala, žena njegova držala je butik tamo u Interkontinentalu, on je tu sedeo, ono opušteno s drugarima, znaš, ipak da je, su trebali da ga čuvaju. I sad, koga je ubio, šta je, kako... Imamo tu zvaničnu verziju. Ja, poznavajući tog Agija, ne bih rekao. Ali opet, ako pogledaš, Arkan nije bio neko ko ne zna da vodi računa o sebi. Pa da, ali se malo se zaneo u toj igri i mislio da je nerediv, znaš. I eto, našo se ko je... Sad, mi ne znamo ko je, mi možemo da nagađamo ili da verujemo u ovo što je se kao brzo rešilo i osudili se ljudi i sada, ali ko zna ko se našao tu. I rešio ljudi, to. Da. Ti ljudi, eto, jedan je ubijen, drugi je u zatvoru, treći čeka na isporučenje. Ne verujem da će ga isporučiti, ne. Ne verujem. Ne znam koliko... Pa Gagi bi trebao da izađe. Ako bude neka mesija, bi trebao da izađe. E sad, pomenuli smo to nekoliko puta. Ti nisi isto odobravao sistem rada Skoleta. Nisi voleo taj sistem. Pa nisam, da, nisam. Ne znam kako, ali mi se nije sviđalo to, tako da... Da se radi, ovo nije mi se sviđalo uopšte. Da li on bio isto tako, kažemo, okrutan prema svojim ljudima? Pa on je vato klince tamo, znaš, šamara ih tu kojih i šta znam, znaš. I onda je, ono, nešto malo pred smrt, ono kao počeo obezbeđenje da vodi i šta znam, znaš. Ne znam, ono, znao sam ga, viđali smo se, bili smo dobri, ali nije mi se sviđa taj... Da li je Skole ubio Arkana? Teško. Teško. Milijon puta su me ljudi pitali. Teško. Znamo da je bio dogovor neki, bar se tako priča, da Skole dobije deo novca od prelaska Nikole Lazetića u Fenerbahče. Da. Međutim, navodno zbog tog duga Arkanovog da je Skole tražio njegov ubistvo. Sad ne znam. Nelogično je, znaš kako, nelogično su mi stvari da jedan Skole ubio tog jednog Arkana koji je, može mi da pričamo šta će on bio veličina, a da posle toga svete Arkana i ubijaju ga neki zemunci tog istog Skoleta koji je znači stabilnije stao na zemlju, pojačao obezbeđenje i šta znam, znaš. Malo mi je to nelogično.
Ajde, verujem u to. A da li misliš da je Ćenta stradao isto zbog nekog duga? Od dvoje? Ja ipak imam mišljenje o tom Voji da je on malo bio psihopata, znaš. I da je voleo lično da ih ubija. Znaš, i... Ne vidim što bi bio neki dug. I da on ubije neko za dug, samo je na kraju nestao. Kao ubili ga, mislim. Nisu našli ništa njegovo, našli su taj auto. Nijednu dlaku stela nisu našli, znaš. On je imao američko državljanstvo i kosne devetiće. Poznato je da je Marko Milošević govorio da je Voja Amerikanac pobio mnogo ljudi. Da. I čak kako piše u nekim novinama, da je on rekao dobro ga je roknula Murija. Da. E sad, kako ti gledaš na ono što se kasnije dešavalo na pojavu tog zemunskog klana, dakle Spasojevića i Lukovića i kasnije Legiju koji je s njima sarađivao? Pa ja šta da ti kažem, oni bi bili nesposobni bez Legije. Ne mislim bukvalno nesposobni, ali ne bi se to toliko proširilo. Ne bi mogli da naprave ništa bez Legije. Pa ne ništa napravili, bi nešto oni, pravili su oni, ali ne bi ostavili toliki trag kao što su ostavili trag, razumeš, jer negdje ih je pokrivao i davao im ideje, razumeš. Tako da, ne bi ništa mogli, mislim ništa, ne bi toliki trag ostavili da nije Legija bio. Kakav je bio Legija kao čovjek koga si ti upoznao? Pa znaš kako, ja ga znam kao jako mlado, kao klinca. Posle smo se viđali, pa ti kažem, zdravo na zdravo, kao naš. Nismo nešto pričali i da sad se znamo. Znamo se kao klinci, po diskotekama i šta znam. Ja sam sa Kristijanom izlazio i šli smo tako obilazili diskoteke, ove što su bile po gradu ranije i tako. Pravili gluposti, tukli se i... Je li ti pominjao Dušan Spasojević u zatvoru Legije? Jeste. Pričam ti da dođe i kad dođe Legija, on baci onaj box Davidova i kao, znaš, kao je posti Legija, kad dođe ovaj, on kao box Marmara, kao je posti, kao. A je li dolazio, kao što je to govorio Toma Fila, za nas, da je Čedomir Jovanović dolazio u posetu Spasojevića? Pričam, Čedo donosio Marlboro, Legija donosio Davidov. I kad dođe Čeda, on... Ili neka dođe zajedno, znaš. Zajedno, Čeda i Legija dođe u posetu Spasojevića. Pa uđu u CZ. Postoje i snimci od toga mi. A što Čeda to negira se? Ma šta negira, bre? Ne možda negira kad je, zna se da je tako bilo. Te potvrdili komandiri koji su vodili Dušana, došli u sobu po njega i odveli ga dole i stavili ga u prostoriju sa Čedom Jovanovićem. Šta? I ti ljudi su vraćeni na posao. Bila frka malo godinu, dve, tri i vraćeni. Taj isti banđor, vidio sam ga u CZ-u pre
par godina, razumeš, vraćen na posao. On je prvi potegao priču i zvao novinare i održao konferenciju s novinare i pričao da je dolazio Čede Ivanović da odavno i tako. Jeste, nema šta. To je tako i ne priči. Jesi li išao u Šilarovu? Jesam. I kako je bilo tamo? Normalno, što? Jedino što, sve ne znam, kad moraš jedno kroz garažu dole, mora uđeš kolima garažu, pa da dođeš tamo do kuće. Pa išao sam, ja sam išao kad su zidali oni s njima, onda viđali smo se tamo po Zemunu, pa kad su počeli zideju, pa... Jesu li pravili neke tajne odeljke u zidanima, kao što si pričao? Nije, ja znam za jednog čovjeka koji je pravio tajne odeljke, ovo je on iz Beograda. I bio sam tu kad sam gdje pravio. Ali nije, ovo nije sigurno. Ali misliš na jednog koji je skoro izašao iz zatvora? Da. Ali nije iz Beograda. Da. Dobro. U svakom slučaju, dakle, bio si u Šilerove, video si kako to izgleda. Šta je tamo, kako su oni živeli, Zemunci? Šta su oni tamo sve, ok, tamo su verovatno i pripremali akcije, ali kako je bilo tamo, kako je bio ambijent? Je li bilo tamo neke posluge? Pa bilo, ne, bilo je, ali su oni živeli, pazi, oni su živeli vamo, su bile posebne prostorije za društvo i to, oni su imali posebnu kuću u kojoj su oni živeli, deca i šta znam, bio je park tamo za Dušanovu ćerku, koji je napravljen tu i... Znači, čitave porodice su tu živele. Da, žive u kum, s njegovom ženom u jednoj kući, oni su imali tri kuće tu. I sad, tu gde su oni sedeli tim kancelarijama i šta znam, gde su se odružili i izgovali planove, to je van stana u kom oni žive. Nije, onda odi u stan i tu pred ženom i već, znaš, se dogovarali. I što bile posebne prostorije, tu gde je trebao tržni centar da bude taj, tu su se uvarili šta i kako će da radi, znaš. Jesu li govorili lepi, trebaš nam za to? Nisam ja teo ništa. Meni je Dušan jednom prilikom, mi smo se videli tamo uglavnom kod Nade Divić škole, ali. I on meni kaže, jevi ga, ja kad sam došao u Beograd, nisam čuo ni za kog, tad još nije bio sa Arkanom Dobar. Čuo sam samo za braće Brankovića, ono, znaš. I sad, dobro, čuo mi pravili gluposti stranje, ono, znaš. Nemljeni klinci, ono, pošibali s ovim starijima, ove gađali tamo ciglama, razumeš, ove starije... Ranka, Gorana, Boris Petko, Brazilija, uzeli tjenač, siglo me gazeli ispred Boga, razumiješ. I tako, ajde. I to mi je govorio, ali nije me zvao nikad da je učestavljeni s njima, znaš. Pitao me par puta, kao ti treba lova, ono, znaš. Naravno da ne treba, znam da bi me to košta rađao i... A opet, ako pogledaš, dakle, oni su... Ispada da su oni imali dil sa državom i da su bili na neki način i deo celog sistema države. Da li ti misliš to? Ne znam, stvarno ne bi znao ti kažem ništa za to. Zato što, eto, posećivao ih je čovek koji je ipak bio, da kažem, političar stranke na vlasti. Bio je šef poslaničkog kluba u Skupštini. Da, za Čede Ivanovića, da. A
posjećivalo ih je još dosta ljudi iz Skupštine, šta znam, razumiješ. Pa znaš priču za Aca Tomića, da je on poslegio više da upozna Aca Tomića, da mu odneo poklon, da ovo dono, znaš, on je... Razmišljao je, znaš, široko. Jesu oni probali da uđu u neke legalne tokove za Monsu? Dakle, da izađu iz te priče koje su bile? Pa nisam možda da izađu. Sigurno još jedan godin da ja nisam možda da izađu iz legalne priče. Sigurno još godinu dana ne bi mogli da izađu. Da nisu to Žinića napravili. Jer su imali neke stvari koje ste bi da pogodljaju. Što sam ja znao, to je o meni Cezeo pričao. I onda su hteli da napuste tu priču, da, da pređu skroz u, da, u legalne tokove, što da, se kaže. Da, ne znam kojih je, kojih nagovori da, da rade to uopšte 2003. to sa ovim Žinjićem i to. Je se tu pokazalo da niko nije jači od države? Naravno. Naravno. Da li su oni ubijeni tamo u Meljaku? Ne, već ne, ili... Ne. Ne. Ubijeni su na drugte, pa su dovedeni tu i onda su ubijeni. Oni su vođeni u kasarnu Črtivlje, tamo gde ti sa Stefan Stepanović naselje. To ti je bila kasarna. To je velika kasarna bila, pa je tu prebačena žandarmerija. Kasarna nije služila ničemu, je dugo bila prazna. I onda je bila žandarmerija tu, oni su vođeni su jer pouzdano znam jednog čoveka da su noć pre, jer su oni predali kad su ovi uzeli im ruše kuću. I pouzdano znam čoveka jednog da da su se predali i otišli su i pitali na osnovu čega bi nama rušiti kuću. Znači, oni su ih tu uhapsili, držali ih, mučili ih, istrujali ovako i onako, razumiješ. I vođeni su jednu noć da pripavljaju CZ-u, pa su onda prevedeni, prebačeni u kasarnu Črtivlje. To ti je to. I onda su tu likvidirani? Tako je, i onda je še i gore, bačeni gore, i oni je ono kako je dogovoreno. Da li to ona priča isto koju pominje i Milan Verujović? Mislim da jeste. Poznaješ Verulović? Jako dobro ga poznaje. Namo se još iz 89. i 90. Jedan od, kažemo, ljudi iz filma, vidimo se u Čitulji, i Željko Rutović. Ne. Šta se s njim dešava sad? Jeste u kontaktu? Nismo u kontaktu, ja sam ga video skoro, skoro mislim, nije baš skoro, ali pre... Šta je sad, pa vidio sam ga tamo negdje u februaru možda. Obezbeđenje ga dovez do kući i sasvim normalno. Ja znamo za onaj incident što je bio sa Peconijem. Tako je. Šta se tu desilo uopšte? Pa ne znam, sam ne znam, da ga je on ponižavao sad, ne znam šta je se. Šta je desilo? Kako je na tebe, dakle, uticao, uticalo sve ono što se pričalo, znamo da je tvoja bivša supruga govorila o tebi u realitiju, da li,
da li te priče te pogađaju kad ti neko kaže da si ti nešto... Da si ti nekog, ne znam, da si ga naveo da radi neke loše stvari i tako da... Ne, nekakvi... Ne... Nek' ona priča, ovaj... Ne znam, nisam... Ne bi ni pričao o njoj, ovaj... Neka je... Nek' živi, nek' je srećna, ovaj... Ne bih pričao o njoj uopšte. Jesi li dobijao pozive od našeg zadnjeg gostovanja da uđeš u neki reality? Ne, nisam. Nisam stvarno. Nisam, pa šta kad sam odbio sve i znaju da... Imam problem s devojkom, devojka mi prvo ne bi dala da uđem u reality, tamo šta. Tako da... Ne planiram ništa. E sad, ovo bih hteo da te pitam, pošto nam je skoro bio gost Gradimir Mitić, relativno skoro, i on je pomenuo dosta stvari vezanih za Čabarkapu i taj njihov sukob, gde i tebe pomenuo, pa moram da te pitam, da li tačno ono što je on govorio sve? Pa da ti kažem, sve što je rekao je tačno, osim to da malo sumnjam u to da je dobio tu robiju, Mercedes je lako mogao da se nađe, jer se znalo gde je Mercedes, Mercedes ga žuće i šta znam. Mercedes smo on i ja lično uzeli, ja sam ga dovezao do Beograda, on je insistirao da ostane kod Čabarkape, ja sam ga ostavio tamo. Onda pare koje je trebao meni da dao, on je dao Čabarkapi, koji je deo pripadao meni. I šta znam, nije on to ispričao lepo sve detalje, ali to što je rekao je tačno. Dakle, vi ste otišli u Smederevo, uzeli ste auto, doterali ga, Gradimir i ti, i ostavili ga kod Čabarkape, i taj auto, posle, šta, Čabarkapa je taj auto... Kao dao Žuće da ga skloni. A Žuće je ko? Žuće je neki kome on treba da uzme plac sveki. To je neki komšija. Da, koga treba da prevede za plac, da. I onda kad je traženo da se taj auto vrati, tog auta nema nigde. Ne, taj auto je tu. A što ga ne uzmete? On je uzeo auto i otišao je sa nekom ženom u Novi Pazar i preneo auto, uradio ovlašćenje na tu ženu. Neka iz Smedereva, ne znam, nija. Jer kad je grada mene zvao i tražio da se auto otera u SUP u Smederevo, ja sam ga odvezao, lično ja sam seo za volan, bez papire, bez ičega, odvezao sam auto u Smederevo. Kao što sam ga dovezao ja iz Smedereva, grada je bio sa mnom. Malo mi je bilo sumljivo tu, onda je Čabarkapa tu Kurlinski odigrao, jer on je išao na to, on je mene jurcao, ja njega ne znam od ranije. On je mene jurcao da se mi družimo, da bi verovatno napakostio Kristijanu nešto, jer zna da smo Kristijan i ja drugovi iz detinjstva i šta znam. Ja nisam znao za tu priču koju sam čuo. Šta si čuo? Ko je, šta se desilo, dakle, Ja to ne mogu da kažem, znači ne mogu da kažem, vredio mu je, mogu da kažem da mu je vredio dete i ženu. I to mnogo, mnogo teško. Ko čije dete? Čabarkapa je uvredio Kristijanu ženu i dete. Zašto bi ga ja ubio? Ali bi ga bukvalno ubio. I onda su ga sklonili odande i zabere za CZ. Kao radi Kristijanove bezbednosti, majke ti. I slonili su ga, pošto su ga napuckali, tamo je radio s njima, razumeš, šurove, šta znam. Da on takve, da reći, izgovori Kristijanu, pazi. Kristijan i ja smo drugovi iz detinjstva, mi se družimo kao deca. Ja sam možda pogrešio što sam ušao u posao neki sa njime, ali isto tako bi mu ja kad tad da
jer ja nisam znao da će on mene da me prevari tako kao što me prevario. Ja sam dao auto popravku njegovom bratu, njegov brat. Znači ti si tvoj auto dao njemu da popravi? Njegovom bratu, Željku, njegovom bratu. To dao sam da popravi u trapu neku viljušku i odjednom čujem, zove me čovjek, kaže, zovu da prenesu auto. Kupili auto. Koji bre auto kupili bre? A ja s drugom, drugar neki moj, je vozio Citroena, ja sam Peugeota vozio neko. Prodali su tvoje auto. Da, ali oni te auto ne mogu da registruju. Ja sam auto odjavio, sam tablice, istekla registracija, odjavio sam tablice. Mislim... Pa je li ti vraćam taj auto? Ne, nije. A gde je taj auto? Skoro je sliko neku sliku, neki kombi i moj auto, vidim, u prašini stoji u nekoj garaži. U čijoj garaži? Pa ne znam. Mislim da bi možda znao da pronađem tu garažu, pošto sam odlazio na par mjesta sa njime. Jer on to sakrio od mene. On ne može s tim auto ništa da uradi, on može samo da ga isječe delove da ga proda. Pa gde je sad čobar kapra? Pa on je u CZ-u. Ja u zatvoru? Da, oni još četvro njih su, kog sam ja čuo, a mislim da čovjek ne laže, taj koji mi je rekao da su obili neku kućicu, kolibicu sa nekim alatom i da su pokrali taj alat dan kad vadimo stanje i pali su CZ. Juče me brat zvao i kaže da je tamo, da ga ne puštaju, drže ga na taj 2-2 blok, to ti je bivši ženski blok. Pa su ga renovirali za ove azilante. Kako mi kažemo, ovi što beže i kriju se. Tako da je tamo sada. To što je palio ljudima kola i što je radio više... Žao mi je zbog njegove dece, mislim... Žao mi je mog druga deteta, žao mi je mog deteta. Nijedno dete ne treba ostaviti za roditelja, ali takve stvari nije treba da radi. Znaš, Gradimir taj grada isti je dolazio kod njega kući, ja sam grad upoznao kod čabarka pri kući. Ne znam šta da ti kažem, Grada je ispričao neke stvari kako jeste, ali mogu je drugačije da reši da ako je stvarno dobio, ali ne verujem da je dobio godinu dana za to, jer je vrlo lako mogao da se reši, sud je mogao da raspiše, on je mogao kaže da ode, podneće prijavu, da kaže, alo, otet mi auto, pa ko će da leži godinu dana, a da čuti. Svako će da onda kaže, alo, auto je tu i tu. Odu, kako žuće, uzmu auto se vrati belom tom čoveku, beli povuče prijavu, grada je slobodan. Nego ne znam šta je ono čabarka pomimao više, oni su muvali nešto i da ja ne znam, razumiš. Izvrlo nas je cijele neke pločice, česme neke, to je sve novo, stigao pun kamion robe, razumiš. Onda 1200 evra je treba meni da, čak i on, onaj Dragani Rakić, onaj što sam je spominjao, ja što pljuje po Kristijanu, po Facebooku, ta Dragana Rakić, te pričala Knele, to ona kao drugarica, znaš na koju mislim, kod Mašna Lekića. Ona Knele te ne zna. Ona rekla kao, prebio, uzeo Zorana Čabarka pa je 1000 evra na zajem i Čabarka pa ga uvatio i prebio ga kao, ne izvineš, pičku. Pa šta ću ja da stojim miru da me bije jedan Čabarka pa? Prebio ja ruke ovaj da se branim. I prenosi mi jedna prijateljica da je čula da je to, jer ta Dragana, da sam ja... Rekao je istinu, da ona Kneleta nije ni poznavala. Išla je u školu koju je Knele išao, ali u neku suprotnu smenu možda. I ona priča, Knele, ja znam šta je bilo sve, da sad ne kvarim emisiju da pričam ljudi.
Dobro, da li je ta devojka, odnosno sada žena, da li je ona bila sa Kneletom, ta Dragana? Ona je ležala na patosu, a Knele je stavio analni otvor na usta. Eto. Ako je tako bila s njim, ja lično gledam. Kod mog brata u stanu, to je bilo 90. godine, ja sam bio dobar sa njom i sve, i pljuje po Kristijanu, tamo po Facebooku priča, jede govna sere, sad je počela sere o meni da priča ljudima i devojkama neki koje me znaju, kako je mene Čabarka pa prebio, pa šta sam ja? Invalid, da ne mogu da se branim, šta sam ja? Mene će... Kako Kristijan reaguje? Zamisli ti da koliko on seljačina smela, kad on rođene ženi kaže, rekao ti, to sam ja predao, ja misliću, je u kolima, njega zove žena i on se svađa s tom i on kaže, jebe ti dete ti jebe, jer on tako priča seljački. On ženi jebe rođeno dete. Ej, on šalje zahtev za Facebook moje Marije. I meni Marija kaže, pogledaj ko mi šalje zahtev. Pazi, gde se on gura sve. I ja kad mu, mislim, uradi šta hoćeš, ona ga obriše, razumiješ. Blokira tamo šta radi. Koliko on smjelo dozvoljava. Neke su tu bile, dok nisam Mariju upoznao ranije i šta znam, sve ih je povukao, razumiješ, šta znam, znaš. On je kao reality baja, on kao... Nisam teo u prošloj emisiji da govorim ništa, ajde, čutim da vidim njegovu reakciju, zove me telefonom da uradi onu Gordanu Komnenu, da uradi za pare i prevari je za pare. Ko je ta Gordana Komnena? Ona je bila u parovima, pa je posle bila u onom Maldivi se zove, u Happy-u. A znate, sigurno... A kako da uradi za pare? Kao, on naplaćuje on njoj od čoveka pare, njen dug, što je duguje tamo neki shepija, uzet će Mercedes, pa će da je registruje, ona njemu mora dati za registraciju 2000 evra, i ona mu daje 1000 i on je klepi, i on ode, stavi fantom kroz vojni interfon, i kao, daj još 1000 ovo, i ona kaže, nemam ti dam, dakle, imam dvoje dece, sama živ, nema muža, razumiješ. A poslao je sliku Audi, BMW, Mercedes, Golf. Mislim, ono, kao bire, a sve novo sa interneta skinuta, razumeš? Ona jedna da nasedne i uradi za 1000 evra. I mene zove kao, za ko pomoći ti se kira ti dan klija. Nisam ja tebi dao klija, ne tebi, nego ne bi ti ni dao, mislim se. Nego sam dao tvom bratu i popravi za pare. I tako, rešće se sve to. Takve reči da on uputi čoveku za dete, znači, da reči nemam. Ja sam mislio nešto drugo. Ja sam s njim imao poslovnu saradnju, neku ono kao, ajde, neki posao. Međutim, kad sam vidio da su to u principu prevare i laži, samo sam se izgubio. Kako će sad, dakle, Kristijan izašao iz zatvora, gdje ste li se čuli? Kristijan i ja. Kristijan me zvao pre neki dan, čuli smo se, ono, porodično pričali i tako, trebamo da se vidimo. Ovi dana. Tako. Šta kaže Kristijan za Čabarka? Pa ništa, on kaže, znaš, da nije lepo to što je pričao i na prozoru što ga je vređio, šta zna, ipak i njegovo dete tada imala samo 15 meseci, kad je on to rekao. Znaš, i tamo ženu mu spominjao i šta znam.
Pa možda proba da se pobije sa Kristijanom Fer, pošto je on kao neki bokser bio patuljak. Možda proba da se pobije sa Kristijanom Fer, kao što on je njegov drug Biza hoće. Pa da se ponovo usere u gaći. Šta ti kažem? Nije lepo to što je izgovorio. Zbog čega? Pa ako si jači od mene, jači si. Pobili smo se, tuko si mi, pa šta? Kristijan, krupan čovjek, jak, cijel život trenira, dobio ga na ruke, šta? Izlupo ga, šta? Sad ti njemu ideš, diraš mu dete, a to je 15 mjeseci, nije lepo. Ali dobro. Znači, Čabarka pa je se već tukao sa Kristijanom. Ma on je probao, a Kristijan ga je isprebio. Razumiješ? On je probao nešto da glumi i ovaj ga izlupo tamo. A onaj sukob sa Karađorđem? Pa ne, ja vidim da on tamo objavljuje sliku s Karađorđem kao bit će mu podrška u realitiju. Međutim, realiti prođe, Karađorđe ne uđe u realiti. Neće hvala više. Jesi ti bio tu kada su se oni pomirili? Jesi li ti bio taj koji ih je spojio ponovo? Ja sam lično otišao sa Čabarkapom kod dvoje advokata u Staklinića bana. Voja, advokat. Ima tu Lacari Staklinića bana. Sedli smo u kafiću. Karđorđe je došao. Mi smo popričali. Imam snimak razgovora. Šta su pričali? Još sam ga ja pitao neke stvari. Ja smo se Čabarka pa ja dogovorili da ja snimim šta vam priča. I imam taj snimak još uvek. Mogu da ti ga pustim ako hoćeš, nego traje 15-20 minuta. Dobili smo poziv kod tog Voja advokata, Čabarka pa je došao po mene, otišli smo u Strahinjića banu kafić, posle nekog vremena autobusom je došao Karađorđe. Valjda mu kasni autobus, sve ne znam nija. I ušao se, popili smo piće, popričali smo, pružili su ruku jedan drugom. I to je to. Ja Karđorđa znam dugo godina, još preko Borisa Petkova. Nikad nisam imao konflikt neki sa njim, sad da mu palim kola ili on meni da pali kola. Šta smo imali, rešili smo rečima, razumeš? I to je to. Ovo je mu zapalio auto, rekao sam ti. Znači, čovek ga vidio kroz prozor, još ga snima kamera Karađorđeva. I ovo ide i poliva benzinu, ovo je trče z njim, kaže mu, a ludače, šta radiš to? I ovo je mu pali auto i... Nego Karađorđe neće da ga prijavi, razumiješ? Ja mislim da mu je dva auta zapalio, dva ili tri auta mu zapalio. Tako da to mene više i ne interesuje. Ti ljudi mi nisu ništa. Skoro sam i upoznao tog, mislim, Čabarka u životu mi ne treba. Oštetio me, platit će on to. Polako. Poznaješ kapetana Dragana? Da, znam lično. Bio sam sa njim u Zološkom vrtu, mislim da sam ti, rekao sam ti da, kad se rvao sa medvedom. Znam ga dobro. Lično, ali ga dugo. Ja sam trebao da budem u dočeku sada, pošto je drugačije bilo. Jedno je bilo planirano da on dođe iz Hrvatske za Srbiju,
Međutim, su Hrvati to nešto krenuli. Ja sam treba da budem jedan od tih koji će da ga dočeka u Beogradu ovde. Pa valjda ne znam, valjda još u izolaciji šta je, ne znam. Jeste. Znači, trebalo je da ga ti dočekaš. Ne samo ja, ne ja sam, nego nas. Znači, jedan od... Nas, da, jedan od ekipe koja će ga dočeka. Pa kada kontaktiraš njegov prijatelj koji vodi fond, taj kapetan Dragan, ja sam inače sa njegovim prijateljem dobar. To mi je drug, taj neki Roki, moj drugar tu iz Spožovca. Kad smo trebali, kažem ti, to da uradimo, međutim su Hrvati valjda u zadnjem momentu izmenili da će biti drugačije prebačeno ovde. Slagat ćete kako mi je objašnjeno. Pa prvo je trebalo valjda Vladin avion da ode po kapetana Dragana, na kraju su ga oni doterali maricom do graničnog prelaza. Da. Slušao sam u intervju, sad se setio, kad je kod tebe intervju pričao da je imao samo košulju i šta znam. Mi smo trebali da ga dočekamo na aerodromu, sad se je podsetio, jer to je bila priča, ono površna, kao ako bude, trebao bi da bude pušten. I on je jako brzo bio pušten iz Hrvatske. Ali je to ispalo tako i... On je dosta pohvalno govorio o Legi u intervju. Kakvim uslovima je sad Legija u zatvoru? Joj, ne znam, stvarno ne znam, ali... Čujem od nekih ljudi da, ono, disciplinovan je uredan, zdrav život vodi, znaš. Ovo je da je zdrav, prav, trenira, znaš. Šta ja znam. Lepo se hrani, sad ne znam. Šta više čekaju, šta više, prvo su Šešeljovi trebali kao da se žale, pa nisu, pa jesu, pa mislim. Lepo je Virović rekao, kad je kod tebe bio ovde i u knjizi što je objasnio, ali nema tu ništa. Da li ima neke šanse da on izađe? Pa, uskoro, ja bih voleo sutra da izađe. Uskoro mislim da ne. Vidiš da ne pokazuje za izvesavanje nikako. Evo, Vučić je pre nekog časa izjavio da će dati amnestiju, ali se neće odnositi na Legiju. Tako da... Ali tačno to, da sad on živi u ne znam kakvim uslovima, kao da je u hotelu i tako dalje, što ljudi pričaju. Nije, ali on zatvor je zatvor na kraju kraja. Ne, u kakvom hotelu, on ti je sam u sobi. Njega snima kamera, on čita knjige, piše, trenira, razumeš, to ti je muka, bre, muka, jad, čemer, bre, beda, razumeš? Šta će on iza rešetaka tamo, ne može da ode kod lekara kad on hoće, nego imaš petkom, na primer, razumeš? Ne možeš da živiš neki normalni život, nego... Rade oni kako oni hoće, vodite kada oni hoće i to napravio organizaciju kada ga sprovode iz tog paviljona, pošto je tu ranije bio pobunjen, od 2000. bio šesti paviljon, pa je to porušeno, peti, šesti paviljon su porušeni, zapaljeni, oni su tu napravili taj Alcatraz, zvani kafić, zatvor, za Zemunce. Neke drže u sedmom paviljonu, neke drže u... Uvamo da je Legija, ali koliko ja znam da je Legija sam u sobi. Baš ću pitati Kristijana kad ga vidim. Mislim da ima informaciju.
Bio nam je gost Đorđe Vasiljević, Atila isto je govorio o tome, da. Uslovima u zatvoru. Da. Šta kaže Atila? Pa on kaže isto što i ti, da daleko od toga da Legija ima ne znam kako uživanje. Ne, ma kako uživanje, nema šansi kakvi. Neki čak pominju, evo ovo je sad možda u domenu onih teorija zavere, neko je pomenuo, sad ne mogu setiti u ovom trenutku, da čak Legija može da, ne samo da može, nego da on izlazi, ne znam, vikendom, da ga oni voze, da on može da ode do kuće i tako dalje. Ne, nije tačno, veri mi, oni baš zbog takvih stvari na svakih 2-3 meseca menjaju stražu, jer znaš kako, kad je malo duže stražar tu, pa malo upadneš u priču s njim, ja znam po sebi. Kad mi duže radi na bloku, popadne malo priču s njim, pa popričam ovo, pa ono, pa... Ja postane blaži onda prema tebi. Pa naravno, i onda, ajde, odnesi mi ovo pismo tamo, kupi mi pljeskavicu, znaš. Jer u zatvoru pljeskavicu, kako viš pljeskavicu, on mi donese bečku šnicu vruću, jebite, na. I tako da, ne verujem da Legiju baš čuvaju i nema šanse, pa misliš da ga odvoze i dovoze da bi se on vratio tamo? Ja ne znam po čije nagodu se oni predo i što se uopšte predo. E, to je velika misterija. Šta ti misliš, da li su njega slagali možda? Ne, ja sam čuo da mu je obećano. Ja sam čuo da mu je obećano da želimo se završi kao da Blaž bude kažnjen ili oslobođen. Ali je prevaren, šta? On se predao i šta? Napravila stoka frka i... I to kažu da je bio u kući. Pa da. I moguće, moguće, pa on ti je jako sposoban. On ti je jako sposoban uvek bio. Nije on džabe tamo obučavao tigrove i u Francuskoj, dok je bio registranca, obavlja neke funkcije svoje koje je obavljao. Nije to ništa džabe. Ili jednostavno sposoban čovjek. Znaš. Tako da, ne znam, borba prestoji, ali ne znam što se on ne oglašava, što čuti, što, znaš. A Zvezdan Jovanović, njega poznaješ? Pa njega znam slabo nešto, kao, ne znam ga, ništa specijalno, znam ga, onako. Pa šta će i on muka? On je tek najem. On je tek najem. Mislim da nema veze ni sa čime. Ali eto. To ti je to. Priče koje smo čuli u ovom studiju, naravno, su različite. Čak i za te neke stvari koje su, da kažemo, gotovo zacementirane kao istinite, od neki dovode u pitanje, pa eto, gost nam je bio i Miloš Petković Dafina koji govori da je Arkan živ i da mu je grob prazan. Šta ti misliš o tome? Da li moguće da je Arkan stvarno negde otišao, da se sklonio? Daj bre ljudi, Arkan dovedem bre, sa rupom na grudima, urgentni centar bre, pusti to bre, pusti Dafinu, ti šta priča Dafina. Gleda sam skoro neki live snimu na Facebooku, nekom jugu, nešto strašno. Dafina je ono, ne znam da ga definišem, kak i gde živ Arkan, kak i živ. Zbog čega bi on tolike godine i kako je procurio javnost, bar da ga neko negde sreo. Nema šanse. Pa eto, pominje se i to da je on na Kipru, ti si upoznao Cecu,
Na ona ide često tamo. Da, da. Pa, da na Kipru pronosi bi ga bar paparaci ovi, a ne policija, razumeš. Ali Leš je donesen u Rijetni centar i Arkan je ubijen, on je donesen mrtav u Rijetni centar. Postoji puno svedoka koji su gledali kad je Pusjeva bila u Rijetnom centru, ne znam što bi bili Leševi ovi, što bi Manda i ovi što su poubijeni, a Arkan da preživi, razumiješ, to je glupost malo, ne znam što to pričaju, ali ja bih volao da živi, mislim, da živi još 100 godina, ali teško. Ali poznaješ, u stvari već si pričao o njemu, jel si ti bio tamo u onoj diskoteci u Bačkoj Palanci kod Nebojše Tubića? Žal? Ja, čuti, Tubić, pre neki dan kad se Kristijan i ja čuli, teo sam da mu kažem, ali ne sam da mu kažem, znam da je besan, ovaj, drugar me zove neki tamo iz Novog Sada i zamolio me da mu dam ili da dam Kristijanu njegov telefon, da ga pozove, da on to objasni, da izmiri i kaže da je ovaj skroz ovaj, flipnuo, da živi kod bivše žene, da nema sad da jede, da znaš, tako. Ko? Tubić. I ovaj, a meni glupo da ja kažem Kristijanu, znam da je besan zbog onega što ovaj pričao i srao, razumeš. Ne kažem da ne postoji istine neke, možda postoji neke istine, ali je malo pretero, znaš, da on kaže onako kao taster, znaš, Kristina i to, mislim, nije trebao to da priča. Hoćeš li opet da izmiruješ tako neko? Ne, ne mogu, ovaj. Nemam snage više. Nemam snage više da izmiram. Drugar me zamolio čisto, eto, kao da spojim njeg i Kristijana. Ja nisam, ono... Nisam... Bilo mi glupo Kristijanu da kažem, znam kad bi ovo čuo za ovog Žabca da bi zapenio. A koliko je tamo u toj diskoteci isto bilo dogovarano poslova i ostalo? Bio si tamo? Ja sam odlazio tamo, nisam odlazio radi dogovaranja posla, odlazio sam radi devojaka, provoda i zezanja, razumeš. Nisam odlazio da se dogovaram ni o čemu. Odlazio sam kod njega kući, kod tog istog Žabca kući, dolazio on kod mene i šta znam, ali nisam ima neke poslove, ja se njim, šta, ono, nešto bilo plano i ništa ni završeno. Da je poznao glavni njuški u gradu, poznavo je, nema šta. Bio je dobar sa glavnim njuškama u gradu, jeste, ali vremenom je otišao. I eto, imamo i dosta tih ljudi koji su negdje u inostranstvu, Šoškiće smo pomenuli. Da, ko zna koga još, dakle, od tih opasnih momaka. Bio nam je gosti gospodin Mike Majkić. Da, da, vidi se. Ali ima i oni koji su još tu, dakle, ili u Crnoj Gori. Ti znaš Brana Mićunovića. No, Veska Ukotića i tako dalje. Ti ljudi, dakle, su, hajde da kažemo, da li su ti ljudi znali kad je vreme da se jednostavno preorijentišu na nešto drugo i da budu, da kažemo, da budu sad potpuno viđeni kao poštovani građani,
Teško. Teško, oni nisu znali da stanu kad je došlo vreme da stanu, razumeš, nego su i dalje terali po svom, ali eto, Bog ih sačuvao. Ne znam šta da ti kažem, po pitanju njih. Ja slabo ih znam, ne družim se s njima, ne pravim nikakve komunikacije s Crnogorcima. Tako da, daleko im ne pa kuće. Imam par drugara Crnogoraca, ali slabo je s njima. Ali misliš da i tebe Bog sačuvao u tim akcijama, u ranjavanjima? Pa, nije me sačuvao Bog, nego sačuvao se ja sam sebe. Zato što sam dobar čovjek i što sam činio dobra dela. Mislim da je zbog toga. Jesi li se konačno skrasio kad je ljubav u pitanju? Jesam, da. Skrasio sam se, ima već 9 meseci. Tako da... Da, imam devojku, planiram da se ženim uskoro, da ostavim porodicu i tako. I dalje veruješ u brak? Ne verujem u brak, ne verujem u brak, ne. Ne, nego ne mislim bukvalno sad to kao neko crkveno opštinsko venčanje, nego mislim da ostavimo porodicu i da živimo zajedno. Moja devojka se zove Marija, ona radi na VMA. Roditelji se ne slažu mnogo protiv mene, kažu da sam zlikovac, da sam zločinac, da sam ovakav, da sam onakav, ali ja ne vidim nigde da piše nešto loše za mene, da sam negde nekog ubio i da sam nešto loše radio, ali dobro, ajde. Nema veze, Nek bude tako kako oni kažu. Ona je na moje strani. I to je to. Ne znam šta bi ti još rekao. Da li su ti više puta slomili srce ili arkadu? Ko misliš? Pa, generalno, u životu. Da. Nije mi niko lomio srce, evo sad mi je Marija slomila srce. Inače, ja sam mislio ranije, ali ne. Arkadu, nešto mi teško puca arkada je. Ne znam, nisu mi puca arkade. Srce sam mislio da, ali ne, ovo sad što se dešava, ovo je nešto pravo. Ubeđen sam da je pravo. I sad one koje, sigurno među onima koji gledaju ovu emisiju, ima i žena, devojaka, sad si ih razočarao. Ne, što je? A znaš što ih razočarao? Pa zauzet si sad. Ne, već, zauzet. Ide, već ti. Da, pa šta je već zauzet sad? I sam ostrojenak sam zauzetio. Pa dobro, da. To je stara izreka, ali... Šalim se ja malo. A sve jedno, iako znaju da si zauzet, ili dobijaš ti neke pozive, poruke? Dobijam. Ali ja to... Obaziram se na to. Ne interesuje me. Jednostavno me ne interesuje, ovako mi je dobro. I nekako sam ispunjeniji ovako i... Više znaš, nisam više klinac da se jucam, da... Izlazimo, da ludujemo, da, znaš... Ovako je bolje.
Jesi došao do one filozofije, bolje biti bezbroj puta sa jednom ženom, nego jedan put sa bezbroj ženom? Tako je, tako je, tako je, tako je. Jeste, to si pravo. To si ne pravo. Znači, sada, eto, srce Zorana Brankovića, zvanog Lepi, je zauzeto. Javit ćemo mi ako bude bilo slobodno, nije problem. Nemoj da, nećemo da malerišemo. Ja šalim se, ja šalim malo, ja šalim malo. Kako sve ovo vreme, dakle, ovo sve što si prošao, da se vratimo na početak emisije, kako bi tebi delovala ideja da se možda snimi film o tvom životu? Pa dobro, nego... Bilo bi dobro, znaš. Da li ima neki glumac koga bi voleo da te glumi? Nisam razmišljao o tome. Što nisam razmišljao o tome? Ne mogu da ti kažem sad na prvo, jer stvarno nisam razmišljao o tome. Kad bi se snimao film, bio bi jako interesantan film, veruj mi. Jer to bi bilo s činjenicom da može se pokrije sve, da postoje dokazi ljudi koji će potvrditi da je stvarno to bilo tako. Razumeš? Pa vidjet ću, ne znam, otko znam. A da li bi onda u tom slučaju mnogi koji sada govore šta su sve radili ili radili po znacima navoda, da li bi onda bili raskrinkani, da li bi onda ta njihova slava bila na neki način spuštena na niži nivo? Pa bi sigurno. Pa bi sigurno. 100% bi. Šta bi poručio sad mladima za kraj ove emisije? Oni dosta prate ono što ti govoriš, gledaju svaki tvoj intervju, kažu da ti svi obraćaju preko Facebooka. Jao, da, puno mi pišu, da, puno mi pišu, da više mi ugasim Facebook. Pa šta da im poručim, da uče školu, da budu pametni, da slušaju svoje roditelje, da sto više vremena provedu negde u nekom sportu, pa makar to bilo u parku na spravama, ako nemaju pare za teretanu ili tako nešto, da se mane alkohola i ne daj Bože ovih drugih stvari, da ne spominjem sada, da iskoriste svoj život što bolje mogu, što kvalitetnije, jer će im biti žao kad budu došli u godine, kao što sam, na primjer, ja došao, pa mi je mnogo žao neke stvari koje nisam uradio, a mogao sam. Šta je ostalo još neurađeno kod tebe? Pa, dosta stvari sam mogao da uradim, ali nisam. Jer me je sprečavao, eto, taj zatvor i šta znam. Mladost, najlepšu mladost sam proveo tamo. Ali ipak, dobro, ostvario sam se kao roditelj, imam dva sina, super mi je. I tako. Koliko imaš kilograma? Ja imam 86. Baš sam donio ovakvu vagu pre neki dan kući. Nemam luka, mi je ovaj mađi sin bačio kroz trasu. Nisam imao i donio uzem vagu pre neki dan, danas 86 kilograma. A koliko podižeš na benču? Nisam dugo. A koliko si mogao da podigneš? Dižu sam 152. 7 puta sam izacio. A sam imao po 100-105 kilo sam imao. Eto za ove koji idu u teretanu jednog izazova, dakle. Pa ne, ja ću, evo, ja počinjem, gledaj, ja počinjem uskoro, sad radim na tome, malo šetnjice i šta znam, malo brzo hodanje, trčkaranje i to, malo vraćam u kondiciju, počinjem ponovo
sad, znači, samo da se završi ova, kako se kaže, policijski čas, krećem ponovo, pa možemo i da snimimo to, nije problem. Može, eto, možda sledeća emisija bude van studija sa Zoranom, dakle, na, sa velikim opterećenjem tegova. Može, može, i ja imam prijatelje koji su bili pored mene kad sam ja to radio, koji su tu da potvrde, ali možemo da radimo tako, rekao sam ti, znači sledeće možemo da radimo tako. Može. E, povećemo i našeg kolegu Nemanju, jednog i drugog Nemanju, isto koji vole, koji te, vole to, vole. I našeg kolegu snimatelja, isto Aleksandra. Hoćemo, hoćemo, hoćemo. Pa ćemo napraviti jedno takmičenje u dizanju tega. Hoćemo, hoćemo. Hvala ti, Zorane, mnogo što si bio ponovno naš gost. I neka, neka tvoja sreća koja je sada, neka bude trajna i eto, želimo ti u ime cele produkcije da, da čujemo lepe vesti. Hvala vam puno, daće Bog. Poštovani gledalci, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.